Pozdrav ljudi, još jedan podcast, ne izbacam ih tako često, zato što nema potrebe, mislim da je dovoljno ovako, jedan put nedeljno, jedan put više nego nedeljno, imate priliku da pogledate sve ove ljude, drage i pametne ljude koje dovodim ovde, i danas je to slučaj. Pre toga bih želeo da vas obavestim da ću uskoro pokrenuti još jedan podcast koji će biti isključivo prikazivan na Patreonu. Biće kao radio edit varijanta, znači pokušat ću da malo unesem tog vajba radija u celu tu priču. Ne mogu, nažalost, da puštam muziku zbog prava i tih stvari, ali svakako mislim da će biti interesantno. On neće trajati nešto naročito dugo, znači neće biti maratonski, ali će biti dovoljno vremena da kažem šta mislim o ovoj svakodnevnici, o društvenim anomalijama, o dragom predsjedniku, o dragoj opoziciji, o svima onima koji zaslužuju da budu pomenuti. Na kraju krajeva, eto, to nije podobovezno, to je za Patreona jedan bonus, jedno, kako da kažem, hvala za to što me podržavaju, uz mene su sve ovo vreme, nisu me napuštali. Ukoliko se i vama dopada ovo što radim i ukoliko mislite da će biti to interesantno što planiram da uradim, možete i vi da postanete moj Patreon, imate link u opisu ove epizode i svake druge. Taman da pomenem i Daretovu digitalnu radionicu, to Daretovu sam izbacio, to baš zvuče onako kao da sam narodni pevač, kao pa Darko Metrović Dare, novi album i digitalna učionica. Pa sam to izbacio i sad se zove Dark Dark, tako će se zvati, tako se zove moj sajt koji uskoro treba da izbacim i da vam prikažem. Bilo kako bilo, imate još uvijek vremena, u ovom vremenu kada je sve nekako suludo, kada je budućnost potpuno neizvesna, da li će vaša firma opstati ili neće na tržištu, kada vam je potreban možda drugi posao ili da dopunite svoje znanje ili da postanete ekspert u nečemu čime se bavite. Ja sam zato, eto, i napravio tu Dark Dark digitalnu radionicu. Možete još uvijek da se prijavite. Mislim da počinjemo 24. oktobra. Mislim. E sad, u čemu razlike među, nisam nazvao to kursom, zato što je kurs nekako neko izdeklamuje neku priču i onda vi kao nastavite sami i sad ako vam nešto nije jasno, ne znate šta ćete i kućete. Prvo, ovo nisu snimljene lekcije. Nastava je online i uživo preko Zooma. Dakle, imamo direktno jednu digitalnu virtualnu učionicu u kojoj svi zajedno radimo, komunicirate sa mnom ono što ja predajem, ne deklamujem samo teoriju, nego vam pokazujem praktično kako to izgleda kada radite i komplikovane radove, ne samo da naučimo alatke i onda kao šta ćemo sa alatom, nemamo pojma. Negde mi je zadatak i da pospešim vašu maštu, vašu kreativnost, da probudimo vama to ako, nadam se, uspem. Zašto da se ne okušate u tome? Informacije o cenama i ostalim detaljima možete dobiti već preko maila bašdarko@gmail.com. I to sam rekao, šta još nisam rekao? Nisam rekao da. Hvala mom sponzoru, Vident stomatološkoj klinici. Oni postoje 35 godina, sedište im je u Italiji, otvorili su i u Beogradu stomatološku kliniku, njihov sajt, evo vidite na ekranu, i broj telefona na koji možete da se informišete o bilo čemu. Oni pružuju zaista čitav niz, sve što se tiče stomatoloških zahvata, tako da veliki pozdrav za njih i veliko hvala što su moji jedini i prvi sponzori. Nadam se da će to još neko vidjeti i shvatiti prednosti reklamiranja preko društvenih mreža, preko YouTube-a i podcast platformi. I da se gost ne bi kiselio više na stolici preko puta mene, izvini, molim te, bio bi red da ga predstavim. Dakle, radi se o nekome ko ne voli baš da ga nazivaju muzičarem, ali on to jeste, pre svega hip-hoper, znate ga dobro, dakle mi je to, to je Nikola Ćosić, poznati kao Bvana. Bvana, tako sam te najavio. Kaži mi, malo pre si izbacio nov spot. Novi lirički video za novu stvar sa mog i liderovog albuma Straight Headovizam. Numera se zove Pronađi nas u hudu. Znači, ne izlazi iz kraja.
Pa, slabo, brate. Svi najviše volimo da blejimo u kraju. Ja, do duše, ne blejim, ja ne izlazim iz gajbe uopšte. Novi nivo, da. Ne izlazim iz gajbe. Ne izlazim iz gajbe. I onda ima još sledeći nivo, ti ne izlazim iz kreveta. Ne izlazim iz kreveta i na kraju rokno se. Pa to su faze, valjda, znaš šta, ne mogu da podnesem. Kao uzvišenju, pa pazi, evo to sam malo pre teo ti ispričam, pričali smo ovom programa, ja ne izlazim ošte iz gajbe, pošto ilustrujem i radim do ujutru i onda spavam do 3, 4, zavisi, pa onda dok ručamo, mi ručamo u 7, 8. Aj, ne propuštaš mnogo, vrati. I šta se dešava? Dok sam spavao, auto mi je non-stop parkiran. Prvo, imam nikad više kazni za parkiranje, a zbog podcasta, jer kad dođemo ovde, uveli su zelenu zonu u delu gde živimo, mislim, gde su nam gajbe. A iza u Milentija Popovića je plava zona, što je idiotizam, mislim, ali ajde, nema veze. Imam jedno 20 kazni, čini mi se, za parkiranje. 20 sigurno. A čekaj, za ne bi trebao ti da pripadaš teritorijalno tom parkingu? Pa nisam se prijavio još uvijek na ovu adresu. Da, kapiram. Elem, i ja spavam, brate, i ne mrdam nigde, ne vozim auto, Sandro ga jedino vozi ponekad kad ide do radnje, do pijace, nemam pojma da nam kupi nešto, auto je non-stop parkiran, ja još uvijek imam one 4 litre benzina koje sam kupio pre, ne znam ni ja kada. Dok je bio jeftin još. Izvetrao mi benzin. Da, dok je bio 117, brate. I lik, kombi mi pukne auto, parkiran, i pobegne, naravno. I zovem Muriju, Murija došla tek u ponoć. Dobro su i došli, ja. I kaže, pa znaš kao, ako kao ne možemo da ga nađemo, mislim, bolje ti ne prijavljuješ, mislim, inako ćeš platiti kaznu kao što si tu parkiran kao na ulici, kao nemaš pravo tu da budeš parkiran. Kažem, znam, ovo su male uličice naše tamo u kraju, svi parkiraju ispred gajbe, znaš. Ja kažem, pa nema ovde parkinga, druže, nema gde da parkiram. Pa ne, pa samo bi ti još i najbo, kao bolje nema da ga ni vijaš. Lik mi uništi auto. Pazi, volan mi sjebe, letvu, sjebo mi je nosače, sjebo mi je osovinski deo, a znaš koliko lubljenje na autu? Što se on parkirao preko tvog auta, je? Ne, jedvo lubljenje. Mislim, auto mi je sav izlubijan, znaš kako izlaze s parkinga pa te tresnu pa odu, znaš, sav mi je izgleban i izlubijan, nije ni bitno, a bila je nova Corsa, mislim, 2017. je, čini mi se. Nije to tako star auto, 5 godina, mislim. I sav je kao da je ono iz 41. I lik, ladno mi, ja nisam mogu da verujem. Da, točkove mi je izokrenuo, ovako stojali točkovi, znači, poprečno. Ti ne možeš da veruješ šta mi je uradio od auta, kombi. A ulubljenje jedva da se vidi, ono kao, ja nisam verovao. Znači, skoro 2 soma... Neki karate kombi, vrate, kad te udari izlomite na svim mestima. Dečko je džanki, znaš, i ja kapiram to u redu je, treba se opustiš. Ali, brate, kad radiš i kad voziš, nemoj, brate, da uzimaš tada, jebote, sedi na gajbu, znaš, pa onda izblej, a ne voziš i ne vidiš, brate. A ulica je široka, to nije mala uličica. Znači, baš ono, idiot je bio. 2 soma evra. I pobegne. I to je to, policija ništa, kao, bolje da mu prijavljaš, šta ja prijavljaš? Mater, što se očekuješ od policije, bre, ovdje se siluju devojku, ovi kao dođe prijave, kao, pa što si išla golišava? Da, kao provocirala. Kao, znaš, kao, samo si, što si očekivala da će da bude, brate, ljudi. Da, to kao ni tekst, jednom smo se bavili, idiotski je potpuno, ali onaj što je silovo životinje, onaj ovce, onaj selja, kada je rekao, zavodljivo su ga gledale. Pa znaš kakvi psihoslučajevi ovde šetaju među nama. Evo ti nedavno sam čitao na Twitteru da je lik u autobusu ili tramvaju, 33 je bila u pitanju, ušao lik i napao devojku, gurnuo je ruku u helanke, počeo da je spopada, onda je nastavio unutar, pošto je bila gužva neviđena, ona se okrenula, lupila mu šamarčinu i sve to. Pročito se nešto. Si vidio to? Vidio sam podelio sam tu objavu bio. Brate, je li normalno to, brate? Šta je zdešao, brate, s nama, brate? Pukli si, brate, da li... Pa, znaš šta je najgore od svega, brate, što je ona mučenica, ona se stvarno nadala da će neko da joj pomogne, jer to su ljudi. Ali, pazi, niko neće da se meša, jer ono, ti ako se umešaš, ti rizikuješ da ti najebeš. Možda šta ovaj tebe udari, tebe napadne, znaš. I onda ljudi neće da se mešaju da ne bi oni izvukli deblji kraj. Grozni smo postali. Pa znam, ali nikad nismo bili takvi, znaš. Ja sam rastao u vremenu, ja sam 73. Ono vreme kada neko vikne, držite lopova, znaš. Da, i svi stavno vijore. Pa ga cijel grad ga vija, brate.
Nema toga više. To je zaista bilo tako, znaš, sad kao... Nema toga više. Pa to sutra možda bude tvoja sestra, tvoja keva, tvoja devojka, tvoja žena, ni bitno, neko tvoj, znaš, i da niko ne pomogne, to zaista malo poražavajuće za nas kao društvo u globalu. U ostalom, ajde, neću da mračim, inače se vi bavite tim, kako da kažem, pa dobro, to su društveno-socijalno angažovani tekstovi i ima tu dosta istine, odnosno ovog današnjeg sveta. Vi ste ono što sam ja, kako da kažem, vi ste punk današnjice. Hip-hop je punk, današnji punk. Možeš se reći. Pa zašto je bunt, znaš, postoji bunt neki u vašim stvarima, ne kažem da svi rade to, mnogi su ono kao ribe, imamo keša i to i tako dalje, ali zapravo mnogi od vas i dalje prikazuju ovo društvo onakvim kakvim jeste, znaš, tako da ono... Pa zavisi nešto, to smo pričali jednom, imaš, brate, ono, kao dve vrste umetnika, oni koji se bave umetnošću zbog same umetnosti, koji vole umetnost, i imaš i one koji su tu da bi zaradili pare. I sad, ako ti hoćeš da pričaš te tematike, da se njima baviš, to nije popularna tematika. Ljudi ne vole da čuju istinu. Čekaj, ne znam da je to Sokrat rekao, kao najviše je omražen onaj koji priča istinu. Njega najviše mrze. Da. Tako da to je ono malo nezahvalan posao, ali šta ja znam? Da je drugačije, ja ne verujem da bi se bavio time, tako da... Sve lova, brate, sada? Pa kako nije, brate? Ja znam kad sam bio pre 15 godina u Americi, brate, tamo kad sam studirao. Da, to ćeš mi posebno pričati. Tamo sam video moment gde je njima, kod njih sam provalio da je stalo sve što nije pravilo pare je prestalo da se razvija. Sve što je pravilo pare je nastavilo da se razvije dalje. I sad to je problem što jednostavno postoje neke stvari u društvu koje ne mogu da prave pare, a trebaju da budu tu. Naprimjer, kultura. Kultura ne može da pravi toliko para, ali treba da bude tu. Da. Znaš, a ovi su sada kao da su uzeli sve kao nećemo bacamo pare ni u šta ako nam se ne vraća. Da, znam. To neće na dobro da izađe. Mogu da ti pričam sa strane umetničke kako to izgleda, pošto se bavim ilustracijom, znaš, i ako pošaljem radove koji su, ne mogu reći apstraktni, jer apstraktno može biti bilo šta, ali recimo ako to nije tematika koja trenutno diktira neko tržište to, to nije ono što je traženo. Naravno, agenti i agencije neće da te uzmu pod svoje okrilje, ako to ne donosi novac. Znači, crtež mora ti bude komercijalan. Tako da vidiš sad gomilu ilustratora, bar u mom svetu, eto gde se bavim, je sve isto. Imamo identične likove, imamo, znaš. Upali, vrate, lupam onaj, vrate, IDJ, vrate, ono, pogledaj, vrate. Ja ne gledam to. Pa ne gledam ni ja, vrate, ali ono... Ali video sam, znam o čemu se radi, da. Znaš, ono, bukvalno, svi su mi na isti šablon, mislim, dobro, sad još to ne pratim isto godinama, ja sam, ono, tu bio, ono, ispratio kad su počinjali još. Da. Ali, vrate, to su neka nova imena, znaš, ono, neki novi ljudi, novi klinci, mislim, što je sve super, ali... Sve mi je nekako na isti šablon. Oni su digli, izvim što te prekidam, oni su digli 90. na neki viši nivo, jer ta muzika koja je na DJ TV-u, to je preteče 90. Pa to je formula ta 90. Znaš, kao kombo narodnjaka sa bitovima i onda kao... Znaš šta je da je tužno? To je svetska muzika sada. Ono, znaš, to je opšta, globalno popularna muzika. Da. Samo su, ono, ne znam, tekstovi su drugačiji, brate, ali svi furaju taj isti fazon. Da. Znaš, ti ovo pogledaj, poredi, znaš, daj DJ sa MTV-em. Nikad im nismo bili bliži. Mislim, ne sa MTV-em, ono, da MTV više ni ne pušta muziku, ono... Pa imaju oni podeljeno sada. A to imaju, ne znam, MTV 2, 3, tamo može imaš muziku, oni originalni MTV imaju sad reality show samo, ono. Ja ne znam, ja i gledam... Ima, ono, Smuvaj ribu, vidi kevu, ne znam šta su još imali, brate, ono, šta ćeš, ono, da li ćeš pojesti govno za pare i... Da. Znaš, ono, imaju, brate, tu sam se bio šokiran, imaju emisiju gde dođe, čoveku su platili, ne znam, to nisu neke pare sad velike, kažeš, dali su mu par $1000, pa sam glupirao. Sve glupira za siću, brate, za nešto $20-30 su dali ribi da se ošiša kosu, da je uvalja u puter i da je pojede. I ovo je to uradila, brate. Otišla je sve tu. Ja gledam, ono ispozvano, naravno, mislim, posle sam čuo da je to sve namešano, nisu to pravi ljudi, su to sve glumci, ali opet.
Opet! Pa ja ne znam, ja više ne verujem da su glumci. Mislim da je vrlo lako naći ljude koji će tamo pristati da, znaš, što ti kažeš, pojedu govno za 10 Ja sećam kad sam pitao jednog ortaka, kao, jeli, brate, moram te pitam, ali ovo, znaš, kao, iskreno mi odgovoriš, pošto svi tamo izbegavaju da ti daju odgovore koji im ne idu, ono, u korist. Kao, jeli, brate, a ovaj reality show, kao, ali to je realno? A mi gleda kao, jeste realno, kao, to se stvarno odigrava. Pa rekao, znam da se stvarno odigrava, ali to prirodno ili imaju neki scenario, pa kažu ti ćeš da uradiš ovo, on će da uradi ovo, znaš, kao, to napisano ili je samo ono kao, stvarno je realno, ili je stvarno realno. I on mi kaže, kao, znaš, brate, evo reći ti ovo, imam ortaka koji je glumac, kao, završio je glumu i on je išao u reality. On se tamo pojavio kao išao, kao, da glumi. Ja sam mislio, sve mi je jasno, brate, nemam više nijedno pitanje. Sve je režirano, brate. Pa to je problem. Sve je izrežirano. I ovi što ih gledaš, ovi zadruga, parovi, šta već. Izrežirano, oni im daju tamo neke zadatke, brate, teraju ih da se glupiraju, ono, u fazonu za bonuse neke, za ovo, za ono. A dobro, ako ih daš ljudima alkohol i ostale opijate, vrlo lako je, znaš, napraviti varnice. Ali, znaš šta je problem? Što ja više ne znam, ne mogu da razlikujem realnost od, znaš, fikcije. Znaš, mi više ne znamo šta je realno, šta je fikcija, šta je, znaš, nemamo pojma šta se dešava. Pa toliko smo ušli u taj bizaro svet da, znaš, više ne znamo šta je laž, šta je istina, jel te, toliko su se, granice su postale toliko mutne, ono, znaš, prozirne, ti više, ono, stvari se pretapaju iz jedne u drugu, da ni ne osetiš. Da. Znaš, ne postoji jasna linija koja, ono, razgraničuje, brate, ono. Da. I šta sa čovjek koji pokušava da nešto kao uradi, koji je pravac, znaš, ono, ja puno puta, znaš, mišljam i u sinu, kao, znaš, ja više ne mogu više, nemam uticaj na njega, on ima 21 godinu, mislim, jedva me sasluša i ovo što mu kažem, znaš, a ne govorim mu baš puno, jer sam u fazonu od tebe ćale, bre, smaraš. Pazi, njima je bitno da ih u jednom trenutku pustiš da sami udare glavom u zid, jer će tako učiti. Pa, tako mora. Mora, tako. Primjer, moj ćala je non stop imamo taj problem, on će da mi life hakuje. Da. Ti moraš ovo, ti moraš ono. I sad, znaš, ono, slušaš ga, ali, što sam provalio, čuješ ga, ono, malo ga izignorišeš, malo ne slušaš, ali ne obaziraš se toliko. Ali ti kad sam udariš glavom o zid, matori, ti do kraja života nećeš da zaboraviš taj udarac, brate, i onda si stvarno naučio nešto. To je možda u tvom slučaju. Ja sam toliko puta udario glavom u zid, samo što izgleda da, znaš, glup čovjek mora da udari 40.000 puta glavom u zid da bi naučio, znaš. Ja nisam naučio nikada. I tako ono iz rana kad kaže kao, ja sam uporan dečko. Znaš, da. Kao upucao ga ortak 5 puta i ovaj dolazi mu Pandor, šta se desilo i kaže kao, čistio sam Ćalitov pištolj, pa je opalio. I kao 5 puta. Pa ja sam uporan dečko. Da, jest. To je taj fazon. Ti si uporan dečko. A ja sam kreten, znaš, takvi ljudi ne trebaju... Pa dobro, brate, možda si kreten, a možda si i genije. Znaš, nikad ne znam, svi geniji su bili gledani kao kreteni. Dok se nije provalilo da su geniji, brate. Mislim, ja pogledaj, na primjer, uzmem primjer Tesla, ono. Najveći genijalac svog veka, brate, gledali ga kao psihopatu. Jest. Ko budalo. Bio je, ne znam, u Srbiji napisali neki članak, ocrnili ga, ne zna se, kao ono, da je čudak, da je ovo, da je ono, mislim... Ovo za golubove što su pričali za njega, kaže, bio je zaljubljen, baš sam se iznervirao tada, kaže, bio je zaljubljen u goluba. Prvo nije on bio zaljubljen u goluba, a to sam saznao preko njegove knjige, da su golubovi jedine ptice koje prepoznaju likove i mogu da isvesne su svog odraza u gledalu. Znači, da, recimo, jedina ptica. Nije on džabe bio vezan za golubove. Isto smatraju i gavranove, naravno, i vrane su isto među pametnim pticama. Jesu veoma inteligentne ptice, da. Vrlo su zaštitnički nastrojene. Ja znam kad je ptić pao, ja sam teo da pomognem da podignem ptića. Ne, nikako. Ali me nisu napale.
napadale su komšije danima, to je bilo haotično. Vidio sam, to je bilo, vrate, u ovoj Kralja Milutina je bilo isto ispalo, ptići ispao iz gnezda. Ja sam vratio vam, uspeo sam da vratim, prvo vidio sam mačku da će ga pojesti, znači na mačku su stremile, to ne možda veruješ. I uzeo sam ptića i uspeo sam da ga samo stavim visoko da može da ga odnese. On je bio u živoj ogradi, znaš, i bio je ono... Ne može ga izvući. I ja sam ga prebacio vamo, one su obletale oko mene, ja sam mislio, proklecat će mi glavuđu 100%. I, međutim, nisu me dirale. Valjda i one osete. Možda su i osetile, da nisi došao da... Mislim, ako su te vidjeli da ga vraćaš gore, nisi to glupo ptica. Možda su vidjeli da ćeš da pomogneš. I posle jedno pola čuke, ali svi su bili tu. Drugo, kad vrana umre neka, premine, oni se svi okupe i odaju počast. Imaju pravila, bre, znaš koje... Ne možda veruješ kako su privržene. Drugo, koriste alatke. Ispada da su bolji ljudi od nas. Da kaže, mi smo jedini koji koristimo alate kao naš plan. Nije tačno. Eto. Koristi i Majmun, gledao sam i te, pošto u zadnje vreme gledam samo te emisije, mada se promenilo dosta, Travel Channel više recimo ne liči na Travel Channel, po cijel dan idu isto, Ancient Aliens, idu neki gluposti. Bre, usrali sve te kanale, napravili su reality od njih. Bukvalno. Ali ono što se ti kažem jeste da, na primjer, znaš, da su majmune naučili da pričaju, ne, bukvalno pričaju, ali oni znakovni govor. Da. Interesantno je da majmuni koji znaju znakovni govor uče svoju decu, svoje mlade, uče znakovnim govorom. I teoretski, ako naučimo dovoljno majmuna da govore i da pustimo ih posle određenog vremena, u jednom trenutku će svi majmuni moći da komuniciraju kao ljudi. Ja se nadam da ćemo završiti kao u planeti majmuna. Pa znaš šta, ja mislim da nećemo zato što baš postoji planeta majmuna i neko će sigurno doći i rekao, nemoj ga učiš, bre, budalo, pusti ga, bre. Da. Provali sam, ono. Doduše već imamo neke primerke, neke primate koji su... Pa imamo neke, čovekolike majmune, vrate, koji su se umešali u naše redove, zauzeli čak i pozicije visoke. I dobro prolaze, mogu ti reći, u životu. Bolje nego... Dolazimo sada, ulazimo u sferu teorija zavere, ko upravlja ovom planetom, reptilijanci, leptirijanci i koji su već svi vanzemaljci tu. Što reče Aldous Huxley, koji bio je rođen u Indiji, mislim da je bio, zaboravio sam mu pravo ime, ali nije ni bitno, rekao je, bit ćemo zatrpani informacijama, više nećemo znati šta je istina, šta nije. Zadek od Orvela, koji je rekao da će svaka informacija biti istrogo kontrolisana. Ja mislim da smo žrtva obe stvari. Da je istrogo kontrolisano i da smo zatrpani. Ono što je bitno je kontrolisano, a to je sve pokriveno gomilom nebitnih informacija. Da. Pa kad god je primetio si neka bitna stvar, pričali smo odmah se desi nešto... Znaš, kao nešto bitno treba se desi i ono viš neki glupi skandal, tipa Karleuša pokazala pičku ili ne znam, ovaj prebio onoga, znači neki trivialni događaj, brate, koji se stavljaju u prvi plan. Evo, izašao je Čeda sada trenutno, ne znam šta se događa, nisam pratio vesti, ali šta se provlači, ne znam, kako je Čeda prebio suprugu, pa su zvali policiju, pa rekli su Čeda je pokupio malo neki loš hajp, tabadžije, Ne znam šta mu je. Od studentskog narkomana došao do sileđije, da ide, malo bije ženu, malo bije komšiju, malo bije ovog. Znači, pazi što pričaš, da će Čeda prebićemo. A dobro, mora da povede još dvojicu, trojicu, čuo sam da je mnogo jako. Ne znam ja, po motori, išao je tamo na treninge, malo bildovo sklekove. Polivo se ledom, sećaš se tih glupih akcija, polivamo se ledom za mir u svetu. Znači, kad su mu rekli kao, ali vi znate da je to kao humanitarni događaj i da vi u stvari uplatite pare za, ne znam, tu neku bolest, za lečenje, za istraživanje o lečenju i onda to uradite, kao slikate se, to je kao znak da ste uplatili, jeste uplatili, pa kao jesam, pa kao, pa na koji račun ste uplatili? Pa na neki račun, kao ne znam sad, daću vam račun, mi dam račun, nije pogrešan račun neki dao. Ma bre, nije ništa uplatio, bre, niko kod nas ko je to radio nije ništa uplatio, možda je Đoković platio, ali on više nije kod nas. Ja nisam znao, nisam znao za tu informaciju da treba da se uplaćuje nešto, pa onda uradiš kao to. Ne, ja sam vidio da svi rade to, a ne znam zbog čega. Prozoveš ortaka, ti si uplatio pare, prozoveš ortaka, kažeš, ovde radimo za ovo,
ti si sledeći. Onda ima smisla da nekoga. Se poliješ, uplatiš para, se poliješ kofom ledene vode i da imenuješ sledećeg. I to je išlo kao niz. Viš, nisam znao da postoji uplata love uopšte za tih akcija. Naravno postoji, pa zašto bi bio svetski trend, brate? Pa ja sam prvo pomislio, kakve su ovo budalaštine, rekao jebate, tako isto bilo nešto za obolele od raka, isto neka glupa akcija, rekao šta je ovo, kako to... To je mislim da je to naš problem, brate, da mi to još od vladavine Turaka smo preskočili ne znam koliko etapa u razvoju čovečanstva i mi smo iz srednjeg veka uleteli u modernu doba i onda mislim da nismo ga najbolje skapirali pa smo krenuli da maskiramo. Znaš ono što su pričali za komuniste, na primjer, da su lažirali statistike, da su radili određene stvari da bi lažirali, da bi ispalo statistički da su mnogo bolji nego što zapravo jesu. Ja mislim da smo mi dalje pokupili, mi smo ti dalje kmetovi koji se foliraju da znaju šta se dešava. Da. Dok u suštini ne, principu nas i boli dupe. Realno nas i boli dupe. Ako nije naše dupe u procepu, niko više se ne bazire ni nešto. Čast izuzecima. Sad smo pričali ovu silu i u prevozu, u punom prevozu i niko ništa ne reaguje. Znaš kakve su akcije na Twitteru? Što nisam ja bio? Znaš što ti je ta varijanta? Ne, ono što sam ja bio. Maturi, ono što sam ja vidio, ono je jezivo. Kad su krenuli da ju se javljaju likovi, brate, sa kao, vidim kakva si, u fazonu, tražiš kurac, vi kako se oblačiš, jabite silovo isto, krenuli se javljaju, brate, manijaci da je preko interneta da je maltretiraju. Dobro, zato što ne postoji, koliko vidim, nikako kažnjavanje. Matori, ne znam šta radi odelenje za visokotehnološki kriminal, jel, ako se ne nakačite na ovaj rudnik zlata, gde u fazonu se manijaci sami prijavljuju. Znaš, šalje njoj poruke da bi je silovao. Maturi, ako ovo nije prilika da ih sve pokupite, brate, kolektivno i da ih stavite na mardelj i onda posle mardelja, brate, na neku psihološku procenu da vidite da li ste uopšte da vas vraćaju u društvo kada vam istekne kazna ili odmah u ludaru, brate, ko onog, brate, što je bio, dao intervju. Ono je lik za ludaru, brate. On kaže, ja nemam trunke kajanja za sva svoja nedela. Da. Ja nisam gledao... Ja sam vidio isečke, što su, nisam ni hteo da gledam, ali iskače ti, ne možeš da ne vidiš. Mi smo jedno društvo koje, kod nas je osjetljiva stvar sve, realno. I nismo mi još, prvo, pored svih ovih problema i toga što si sad ti pričao, nisam znao da su iskakali manijaci, ja bi ti isto silovo, to je strašno, to je poražavajuće za ovo društvo, da u stvari su se toliko prokurčili ti i pedofili i silovatelji i svi ti izopačeni likovi i da su nekako našli svoje utočište na tim društvenim mrežama, znaš. Pa ne, društvene mreže su im postale kao platforma za okupljanje. Pa i misle da su nevidljivi tada, znaš. Pa, znaš šta, nije tu problem, nije tu u stvari tome da li su nevidljivi, nego što oni bodre jedni i drugi. Ovaj jedan priča kao, vidite, ovaj lik, kao on ima muda, kao vi biste svi to radili, ali kao nemate muda, to radite. Kao ovaj car, kao, a? Da, kao, on je hrabar, kao. Pa to mora se osudi. Maturi, ovo je za ludaru, brate. Pa da, ali vidiš, koliko god su uživali u medijima, znači mediji zapravo u pozitivnom nekom smislu nemaju nikakav uticaj. Imaju samo u negativnom smislu. Znači ono što mediji serviraju kao negativno, to ćemo prihvatiti. Pa zato što ljudi više reaguju na negativno nego na pozitivno. Evo, mislim, pazi, televizija je sada mnogo odgledanija nego što je bila ranije. Ali pazi, ranije na televiziji ti nisi imao budale, brate. Ti si da bi se pojavio na televiziji, ti si morao da budeš dobar u nečemu. Da kaže, evo sa nama je stručnjak, ne znam, pisac, pesnik, muzičar, ovo nešto si dobro uradio i ti si, ti si zadužio ovaj narod kulturološki u nekom smislu i ti se pojavljuješ na televiziji. A dok je danas samo da je popularno. Znači, seoska luda će biti na televiziji non stop zato što svi vole da gledaju seosku ludu. Ne vole svi da gledaju intelektualca. Zašto? Pa osjećaju se inferiorno kad ga gledaju. Vi kako je on pametan, vi kako je rečit, vi kako je lep, vidi kako je bilo šta. A ovde vidi budalu i kao budala, vidi kako mentolčina. A svi pričaju kako... Kružan, i onda on se osjeća bolje povodom sebe, jer gleda lošije od sebe. I ovi su provalili i to sam kao, pa ovi neće gledaju pametne ljude. Ovi će gledaju budale, to više vole. Pa da, ali svi pričaju kako zapravo nedostaje kulturni sadržaj i kako zapravo nedostaje taj kao neki dobar vibe. Zato što ne pravi pare, zato nedostaje da je kultura pravila ljudi pričaju, a zapravo lažu. Hoću da kažem da lažu, da je to čista laž.
da su najgledaniji kanali na YouTube-u, koji pričaju o zaverama, koji pričaju o tim nekim glupostima, koji dovode krimuse, koji dovode ti što prete jedni drugima i tako dalje. To su kanali koji imaju po 2-3 miliona pregleda. Znaš koja je to cifra? Koji je to broj ljudi? Ljudi hoće da gledaju... Pola Srbije. Evo, bili su mi popisivači, pre neki dan pravili su toliko frku oko tih popisivača i znam da je na internetu kružila priča kao, postavljaju pitanja, neka čudna, ovo ono. Ljudi bili 5,5 minuta su se zadržali kod mene. Bile su 2 žene. Idu u paru jer ih ljudi napadaju, kako te obrasim, jer su valjda napunjeni na društvenim mrežama tim lažnim vestima, kako sad oni pitaju, ne znam ja koja pitanja. Ma, ljudi su generalno idioti. Veri mi, nijedno pitanje nisam dobio nezgodno, ono što su videli sami, zaključili su da imam vodokotlić, ja će me pita, ali imam vodokotlić ako vidi vodokotlić, mislim, apsolutno. Ne znam, dao sam ličnu kartu i to je to, pitala broj telefona, mogu sam da kažem, ne želim da dam, ali nemam razloga i da ga krijem. Ma, matori, svi ga već imaju, brate. Pa svi ga već imaju, naravno, a drugo mogu i da blokiram, mislim, na telefonu, ako nekog ne želim da me zove. I to mogu da uradim. Tako da, mislim, zar je bitan broj telefona. Dao sam broj telefona, to je to, za primanja me niko ništa nije pitao, sam sam rekao da sam nezaposlen i da živim od ovog podcasta i od tog snalaženja, to je to, znači, i ništa nije bilo, 5,5 minuta, znači, divni ljudi bili, zaista divne žene, ali kaže, jako nam je nezgodno kad idemo po tim kućama i soliteri, kao i džene, mada, znam priče i tu isto vrlo nezgodne. Matori, ima groznih ljudi, mnogo opasnih ljudi, ljudi koji samo u fazonu deluju ti na izleti, deluju kao da su normalni, a u stvari samo čekaju svoju priliku da urede nešto što ne bi trebalo da rade. Jel ti, recimo, kako ti, ne mu kažem, bežiš od toga, kako... Od čega? Pa od tog svog zla, te negativne energije koje smo okruženi. Ljudi, recimo, meni često pripisuju da sam mračnjak, zapravo, a zapravo i nisam, kako to objasnim. Samo želim da ukažem na neke stvari. To je subjektivno, svako percipira drugačije, istu stvar. Tako da, neko će reći da si najveseliji lik, neko će reći da si mrakača, neko će reći da si car, neko će reći da si dijabola, ali... Bitno je da ti znaš šta si ti i da ti nemaš nedoumicu, ne treba da slušaš drugi, treba da veruješ u sebe. Ne, apsolutno, nego hoću da kažem da je danas to nekako, malo ljudi čudno gledaju i svako ima neki svoj escape od toga, znaš, eskapizam neki mora da postoji. Kako je, pa da šta, pazi, ja sam isto kao što ti reče, krećem se mnogo manje među ljudima nego što sam to radio ranije. Meni ne prija više to kao... Pa, znaš šta, pazi, da kažemo kao da idemo kao clubbing i to kao izlasci. Matori, što ću ja tamo, brate, dođu likovi kojima mogu ćale da bude, šta ima tamo da traže? Koji si ti godište beš? 83. Pazi, kad ti možeš ćale da im budeš, ja mogu da budem deda. Pa, otprilike. I znaš, pazi, jednom sam bio kao klinac na nekoj rap žurci u akademiji tadašnjoj. I došao je jedan lik, 30 kusur godina. Svi smo ga gledali, brate, kao, šta će ovaj matori ovde? Znaš, najstariji. Da. Nema ni približno niko da tu, kao tinejdžeri ili radne 20. Ovo ima 30 i nešto, znaš, i onda sam gledao, vidio sam, sećam se kako smo ga gledali, čudno. I ostao mi je taj osjećaj i onda kad sam ja došao u te godine, bio sam nećeš, hvala, da mene gledaju kao onog dripsa, kao šta ću ja ovde, brate, neka hvala. Znaš, to je za mlađe, mi treba da nađemo nešto drugo, a i provalio sam, brate, posle, ne znam, 30 neke, da mi mnogo više prije ovako da sednem sa ortacima negde, mirna atmosfera, da nije bučno, da mi naručimo nešto, da pijemo, brate, i da pričamo, nego da smo u nekom klubu, da se dovikujemo, guramo se ljudima. To je stvar, kako da kažem, nekog ličnog afiniteta. Pa nije, zasitili smo se, mi smo to radili kao tinejdžeri u 20. Ali je problem u našoj državi, moraš priznati, kod nas je malo problem sve. Ti ovde ako promeniš razdiljak na drugu stranu, ovde ćeš biti predmet ismevanja. Ovde se smatra da žena, ako ne rodi do 21. kao, brate, prošao voz, muškarac se nije oženio, vidi ga, nije se oženio, ima 26 godina, a on kao neoženjen. A ja sam već, kaže, ljulio 3 dece. Jebote, znaš, kod nas treba da, čim pređeš 30, znaš, očigledno imaš štap,
žene stave maramu i čekaju da umru, brate, znaš. Kod nas nikako ne kapiraju. Meni su isto zabavali za vožnju. Ja vozim skate, brate. Mislim, sad nisam ove godine... Pazi, ovde je još uvek, ja se oduševim ovde kad vidim nekog lika naših godina da vozi skate. Ja vozim. Isto kao, ne znam, kad sam Nikolu Đuričko, ja sam jedno video, brate, na Malom Tašu prolazi sa decom, a da on skate, brate, jedno dete skate, drugo bicikl, treće bicikl, znaš, ono, svi idu zajedno i bio se kao, evo te koliko cool, kao vidiš stariju osobu kao vozi skate, ono. Pa to je meni super, šta? Znaš, kao, to je do jaja. Ako te služi zdravlje i možeš, ma bre, ako te vozi to, ako želiš to da radiš, treba to da radiš. Meni je to ono. Ja da mogu, da mi živimo negde. Znaš, nego ovde, brate, taj nazadni mentalitet, brate, nekih ljudi gde kao, on vozi skate, on je sektaš, obožava đavola, sotona, znaš, ono, totalno su, ne znam, sluša tu i tu muziku, to je narkomanska muzika, to je ono. Što kažem, kao ljudi, bre, to sam u srednjoj školi me jedan zajebao, kao, brete, evo, idu tvoji narkomani i ovo, ono, neko, izvini, brete, šta ti slušaš, kao narodnjaki? Rekao, matori, pa ti tvoji su, brate, 10 puta veći narkomani od ovih mojih. I ovo mi je gledao, kako misliš? Pa šta misliš, brate, ko ima više para da kupi tu drogu? Ovaj ko je pun love, brate, ili ovaj ono što se raspada tamo po parkovima, ono? Da, koliko sam čuo, pojeftinila droga. Sad mogu svi da kupe. To je odavno, bre, još ono... Pre nego što te pitam za ovaj deo obrazovanja, to ne želim da propustimo, to mi je jako bitno. U stvari, ispričat ćeš mi uopšte taj deo u Americi, mislim da nekako... Ovo, ne znam da znaju ljudi, ali ajde da kažem, nije ni bitno. Ovo je drugi put da snimamo podcast. Prošli put smo imali problema sa tonom, tako da smo, Bovana i ja sam mu javio da se ne čuje ništa, pola se čuje, pola se ne čuje, ne znam šta se dogodilo i onda smo, evo, ponovo dogovorili nakon koliko je, zato je prošlo ovoliko od podcasta zadnjeg koji sam postavio. Da, pa imali smo setbackove. Jeste. Pa meni je porasla i brada i kosa i sve živo. Zadnji put kad sam bio s tobom, bio sam kod ti, ćelo. Ja sam usedeo. Tako da, zbog toga. A inače sam hteo, prvo, pre toga, Fari, nešto sam hteo da te pitam. Dobro, svi znaju da si sarađivao zaista sa svim našim poznatim ljudima iz tvoje branše. Pa onim starijim, brate, s ovim novim stara garda. Ja kad kažem to, mislim na staru gardu. Kad kažem staru gardu, da se oni ne uvrede, jebi ga, mislim, to je ipak nekako stara garda. Mi smo sada old school, brate. Pa old school, da, uvijek mi je bio draži taj old school i ako slušam hip-hop, meni je draži taj stari old school. Pa ja sam zavoleo hip-hop zbog tog old schoola. Da. To je još uvijek neki ideali su tu postojali, nije bilo bitno onu fazonu toliko ko ima para, koliko nema, bilo je bitnije šta se priča, da li gotivno zvuči, da li imaš veštine dobre, znaš, neke drugi stvari su bile u prvom planu. I onda je vremenom industrija se umešala, uzela je žanr pod svoje i bili su kao, rekli su, nas ne zanima nas pametni rep, ne zanima nas abstraktni rep, ne zanima nas nasilni rep, što je nasilni još ga imaju, ali, znaš, dosta pozitivnog iz hip-hopa su izbacili, jer nije pravilo pare. I onda su samo uzeli da guraju ove. I onda i to, donekle su ceo taj pravac banalizovali, jer najbogatiji nisu najpametniji i najbolji. Da. Nego najpopularniji, a najpopularniji nekad uopšte nisu pozitivni likovi. A dobro, šta će kad istroše više ove tekstove, na primjer, hip-hoperi, kad se izližu, kada, šta je? Ma reciklirat će ih, brate, pa viš da se stopilo ovaj hip-hop sada, novi, brate, se stopio sa pop muzikom, bre, oni više ni, kad čujemo bre, oni više pevuše sada nego što repuju. Da. Naravno, preko autotuna sve ide, brate, tako da više, znaš, nemam utisak kao da slušam ljude. A uživo, koncert... Kao uzimaj, pusti pesmu, brate. Pusti celu pesmu, sa znaš, kao što ti ide na radiju pesma. Pusti pesmu, uzme live mikrofon i malo Kenja preko. Ja sam bio... Većina njih, neću da grešim dušu, ima izuzetaka, ali većina njih to radi. Ja sam na Beer Festu bio na Bini sa Bad Copyjem. Oni to ne rade, brate. Ne, pa oni sve live i meni baš nikad nisam vidio, pošto je jako teško izvoditi, ne možeš ti da radiš kao rap i to da, znaš, nije to isto, kao kad uzme pevač, pa otpeva, sad dođe bi, ne znam, Bajaga i otpeva pesmu, uzeo sam njega kao primjer, ne znam, dakle mi on na pameti. Zdravko Čolić. Da, njega dugo nisam čuo.
oni ljudi otpevaju, a ovo treba izvesti, pogotovo ako je velika ekipa koja slaže, uvijek tu imaju oni hajperi, ima ovo, ono. Imaju dobre i serije, mi smo gledali skoro neku seriju, Dave, jesi gledao seriju? Dave, Lil Dicky. Lil Dicky, onaj Jevrej reper, brate. Jevrej reper, da. Da, znam ga. Jesi gledao? Gledao sam par epizoda. Super mu je serica. Simpatično mi je, bilo malo konfuzno, ono nisam skapirao, ali... Posle je kao okej. Zabavnjo, ja sam njega prvo ukačio dok je još, ono, kao repovo, imao je par akcija. On je stvarno repovo, znači, a? Da, bre, zvao je Snoop Dogga. Ima pesmu sa Snoop Doggom gde pesma se u stvari dešava se gde on dolazi kod Snoop Dogg, cela pesma je on dolazi kod Snoop Dogga i priča mu kako hoće da sarađuju, ali to sve kroz rimu. I Snoop Dogg mu odgovara, ono, i on kao, pa stvarno kao slušaš njihov razgovor koji je pretvoren u pesmu. Pa je onda posle toga imao koncept neki kao snimit ću kao skupi reperski spot za džabe. I onda je krenuo, ide po onom suburbs, tamo ide po onim krajima da su one vile, brate, sa bazenima i zvoni na vrata od vrata i pita ljude da li bi mu dozvolili da snimi rap spot u njihovom dvorištu. I naravno, nađe neka baba, ono, priča kao, a, sine, može, kao, ajde, samo ste vi veseli, kao da je zezanje. Uđu tamo, onda, ne znam, ide od onih car dealership, ono, prodavnica kola, brate, pita da mu pozajme kola, ono, da mu daju besplatno kola za spot. Uglavnom, na kraju, lik je izguro, našo ima manekenke i statiste, sve je našo za džabe. Samo jedino bio pakao, brate, jer je morao da ide, ono, i da pita 1000 ljudi dok ne nađe onih 100 koji mu treba. I kako mu prošla stvar? Uspeo je. Uspeo? Uspeo je, napravio je sve, ono, izgleda kao da je skup spot, a, znaš, on sve za džabe urađen. On je došao sa kamerom, brate, snima preko dana, znači ne treba mu neka rasveta. A kad se desila ta promena u hip-hopu uopšte, pošto je on nastao, naravno, 70-ih u Njurku, tako, Afrika Bambata? Ja mislim da je počelo 90-ih, u zlatnu dobu hip-hopa, da su počeli to sa kurčanjima. E pa to... 90-ih se promenilo, nije više ono bio conscience rap toliko popularan, gangsta rap je preuzeo i svi su se ložili na gangsta rap i, znaš, onda su tu je, brate, ono, kriminal, ulica, gudra, kurve. Pa da, recimo, ja sam gledao Run DMC, recimo, tada, u tom, govorim o mom nekom vremenu, kad je Run DMC bio jako popularan, kad smo svi nosili oni su bili, ono, čist rap, clean, ja sam i slušao jednog njih, dalje ono i Reverend Ron pričao, kaže, matori, mi smo kao, šta ovi reperi kao pričaju o tome, koliko duvaju, piju, ne znam koliko se drogiraju, kao matori, ja sam mogao da popijem više od svih, ja sam duvao više od svih, kao ja nisam to stavio ni u jednu svoju pesmu, jel, kao nisam teo da šaljem takvu poruku. Da. Znaš, oni su bili čisti, ovi koji su došli 90-ih, oni su bili spozvona, bole nas dupe za sve. Da. Mi ćemo da budemo ono što jesmo, što, mislim, jeste u suštini. Dobro, neki i nisu, neki vole i da glume da su to što jesu, kao da su na ivici zakona, a zapravo su razmršena bogataška deca koja zapravo nije baš da su... Ne znam ko je od njih, ne znam koga misliš, recimo, znam da je Puff Daddy recimo bio, ono, dete bogataša, Pak i Biggie nisu bili, brate. Do, naravno. Znaš, ono, ne znam, bilo je likova koji su tu, ono, ne znam, čuo sam da su ovi Lords of the Underground, ne, Lords of the Underground, kako se zove, nisu nešto je bio... Ne, Lords of the Underground, ja mislim da su bili... da su bile priče za njih, odlično su repovali i bile priče kao, ma ne, kao oni nisu kao likovi sa ulice, oni svi imaju fakultetske diplome, nego eto, kao vole to da rade. Meni je gotivno kao što recimo Dave Chappelle, recimo ja sam zaista mislio da on iz nekog huda, opakog i da je rasto, a on je došao i ispričao kako je rasto super i kao imao sve, brate. Meni je delovo, kad pogledam njega, ja mislim da je on odrastao u nekom kraju sa belcima. Da, on je vrlo obrazovan i pametan čovjek, da. Da, znaš, jel vidim kako, mislim, slušao sam neke njegove stand-upove da priča o belim prijateljima, crnim prijateljima, Meksikancima prijateljima. Znaš, jer rekao bi da nije ono odrastao u onom najgorem getu, ono u bedi i, znaš, o nemaštini. A kaži mi, gledam često i ove, izvinim što skače s pitanje, u stvari ovo nije ni trebalo izgleda kao intervju, mislim, pričamo ja i ti, da ne misle, pošto mi stalno ostavljaju te poruke jebene, pusti gosta nešto da kaže, alo ljudi, došao je kod mene kući, čovek je kod mene na gajbi. A što ti slušaš šta oni kažu? I slučiš u komentare jebene. Znaš šta sam ja provalio, možeš opušteno, nećeš ništa pametno tamo i naći.
Ja sam provalio. Znaš koji ljudi najviše ostavljaju komentare? Oni koje niko u stvarnom životu ne bi pitao ni za šta. Pa, verovatno je. Niko ne bi želeo njihovo mišljenje u stvarnom životu i onda dođu na internet i moraju da budu pametni. Pa da, bar da je pametan, nego kao pusti gosta da kaže nešto. Pa ja i gost pričamo, to sve razgovor jebote. Oni kenjaju da bi kenjali nešto. Ja sam vidio sada, ne znam, za ovaj prethodni spot, brate, ono kako izađe, ono, ne znam, okačeno na Facebooku i iskače ti, ono, kao sponzorisan post, i gledam tu, pogledam kao komentare što iskače. Vidim, brate, ljudi komentarišu pesmu bez da su je poslušali. Da. On napiše samo nešto kao, svet pokreće Šrki, kao, ne pokreće svet Šrki, svet pokreće ljubav, kao, koji gledam? Kao, idiote, jedan poslušaj pesmu, brate, ne možeš na osnovu naslova da ti zaključiš šta sam ja hteo da kažem. Da li je sarkastično, da li je ironija, da li je, da. Znaš, njemu lakše, brate, vidi naslov i kao, brate, a garantujem ti da ga u njegovom ličnom životu niko ne šljivi 2% za bilo šta. Pa dobro, samo pogledaj, da li si ostavio neki komentar negde? Znaš, kao... Pa ne, ja, nešto, meni kad se nešto svidi, onda ostavim ono vatrice, one, vrate, pa dobro, vatru, da, lajka, da. Znaš, kao bacim neki ono komentar podrške, jel sam iz fazona, ne treba širiti negativnu energiju, ako nemam ništa pozitivno kažem, onda bolje ćuti, brate. Ali preskočim taj deo, ne gledam. Znaš, neću u javnosti, možda ću reći prijatelju ko, bateri, ovo je sranje, brate, ali neću sigurno u javnosti da idem i da kažem, brate, kao ovo je sve bulja, ovo sve ništa ne valja. Znaš, kad dođu da krenu za trep, kao, trep je stranje, trep je ovo, trep je... Maturi, vi to ne kapirate, sad ne znam ni o čemu pričaš. Pa ovi novi rep, kao... A, trep? Trep, drill, ovo sve sad novi fazon. Da moram da propratim malo. To je sranje, ono. Ja koji kažem, kao, brate, pa to je nova muzika. To nije muzika za nas. Nije muzika, za nas, ono koji smo u 40-im. Dobro, ja nisam još 40, ali još malo ću da budem. Ali to, kasni 30 strane, to nije muzika za nas. To je muzika za klince, za tinejdžere. Ja znam neke koji vole i moje godište, koji vole... Dobro, to su oni likovi što su večito mladi, brate. On ima, ne znam, lupam 70 godina, ide na rejv, obučen sav u fluorescentno, brate, i ono... Pričaš o Marini Perazić. Ne, ona išla u plastik. Znam da je moj burazer viđao tada još kao ona, ima... koliko ima godina, da ne otkrivam, ajde, pošto je dama, s rančićem pozadi i ono. A ne, meni to, biti rave baba, meni je uvijek bilo tužno, brate. Rave baba, odličan. Rave baba, brate, to je ono, kad smo mi, kad je tehno bio stvarno tehno, u prošlom mileniju, ne vidi pojma, pozonu. Daj, matori, ne smaraj. To su isti kao oni stariji rockeri što smaraju ove klinke, kao ima majicu Nirvane. I navedi mi 3 pesme Nirvane, kao znaš... Dobre, brate, gotivi majice. Matori, majice, bolo me dupe za Nirvanu, brate, nisam se rodila kad je ovaj umro, brate. Ja sam tražio majicu sad pre neki dan Sandru. Vidim, kogod gostuje na TV-u ima majicu Joy Division. Ja sam ih stvarno slušao i volim inače onaj njihov print koji imaju. Da. I ja kažem, jebote, ja nemam majicu Joy Divisiona, baš volim, a i sviđa mi se majica, znaš, lepa mi je, crna mi je i dobro mi je za slikanje tamo kad se, da imam za sebe. I baš sam pominjao nešto, ali vidim, recimo, u Nemačkoj sam imao priliku da vidim lika na ulici koji je odnapred, kao Cherokee, znaš, obucite me kao punkera. Da. Otišu u radnju, obucite me kao punkera. Martinke dovde, 96 kopči, ne znam ni ja, bodlje, savi šaram telo, crvena, zelena, Cherokee filozofija, ovde, anarhija, okreneš se pozadi, Megadeth grupa, znaš, kao Slayer ili ta fora neka. Dobro, brate, možda vodi dvostruki život, brate, nije, pitao sam, oni imaju fazon, kod njih je to punk rock, oni zovu punk rockeri, znaš, i onda si ti tu mešan, ti možda slušaš kao Metaliku i da držiš anarhiju, kao, znaš, kod nas je to bilo podeljeno, znaš, kao, ovi su sa sjela uglavnom volili metal, a mi izgleda kao punk. Mi živimo da okačimo etiketu neku bilo kome, bilo kada, bilo kako, brate. Meni najčešće fazon kad krenu još to
pogotovo ako se ne izjašnjavaš kao da pripadaš jednoj grupaciji, političkom smislu. Ja ne pripadam nikome, da. Znaš, on meni dođe, brate, mene prozivaju, brate, na internetu da sam komunista. Znači ti ćeš, kad budem danas objavio... Kao, evo ga ovaj komunjara, brate, koji gledam, nisam komunista, dolazim... Nisam komunista, samo poštujem Marksa i Engelsa, šta kao? Ne, nego smatram da neke stvari, znaš, da su neke ispravne stvari, su stvari za koje se komunizam zalaže. Neki. Znaš, ne postoji ni jedan sistem, nije savršen, ni jedan sistem nije foolproof, ni jedan sistem ne može da bude najsistem, kaže da je ovo kao superiorni u odnosu na drugi. Ja mrzim sve sisteme zapravo. Pa, po meni su, nijedan nije pravi, svi su failovi, samo da li ćeš da failuješ u ovom stilu ili u onom stilu. Da, ovaj sistem je baš do jaja u kome živimo. Mnogo je dobar ovaj sistem, majke mi. Ja ti kažem, u ovoj zemlji opušteno bi mogo da vratiš kralja, brate, i da staviš on je kao glavni vođa, kao što imamo već glavnog vođu, samo da kralj. Samo mu kruna fali, brate. Ovde ljudi oni reaguju na kralja, oni reaguju na vrhovnog vođu. Njima je potreban, a to je taj kmetovski mentalitet. Pa mi volimo to u dvorištu. Apsolutni vođa, mi ćemo ga pratiti, mi ćemo živote da damo za njega. Isto kao društvo, mi ćemo kao kmetovi, dobri kmetovi, mi ćemo da obrađujemo svoje parče zemlje, nećemo gledamo ništa van toga, nas ne zanima, mi radimo svoj minimum da preživimo i kao to treba tako da stoje. A sve ovo u međuvremenu što se društvo ljudsko razvilo, sva pitanja nova koje su nećemo o tome da pričam. Da. To su nova sranja, Nisam ja dovoljno stručan da o tome uopšte pričam. To nije moje stvar, ima kao ko će o time da se bavi. I svi smo sve što... Ali imam pravo kao pojedinac da pričam. Ne kapiraju da ti kao građanin imaš pravo da mišljenje. Da ti treba da razmišljaš o mnogim stvarima, ne samo o svom dupetu, jel ćeš jel u krajnjem slučaju na kraju dana i tvoje dupe je u istom procepu kao i njihovo. Jedino što ne može niko od nas da tvrdi je da je u pravu. Može svako od nas ima mišljenje o nečemu. Ovde ljudi nemaju, ovde ne prave razliku. Ja govorim o sebi. Mnogo puta ljudi kažu svoje mišljenje, ali ne svete se kažu ja mislim. Da. Nego kažu to je to. Da. Ne kaže ja mislim da je to, nego kao to je to i onda zvuči kao da je apsolutna istina. Kao on je rekao, otkrio je to, on provalio je sve, gotovo. Stavite tačku, gasite svetlo, evo ga čovjek izvalio suštinu života. Znaš, i postoji velika razlika kad kažeš da nešto misliš i kad kažeš da je nešto tako. Pa to je kao kad kažu sranje za nešto, neku pesmu, muziku, knjigu. Na primjer, dođe i kaže, nije isto reći ti si idiot i ja mislim da si ti idiot. Kad kažem ja mislim da si ti idiot, znači da je to moje mišljenje, može da bude pogrešno, može da bude ispravno, ali kao to je moje mišljenje. A kad kažem ti si idiot, znači da si, to je činjenica. Ne, to je konstatacija. Ti si kao konstatovao, kao, znaš. Ne, zapravo je uvreda. Stavio sam ti etiketu, evo, kao idiot etiketa, evo, izvoli, Dare, jedna etiketa idiota za tebe. Znaš, a ljudi mene, ja upravo kažem, brate, ja imam pravo da kažete šta mislite, a nemate pravo da tvrdite. Možeš ti da kažeš, ja mislim da su ova grupacija ljudi, da su lopovi. Zar nije lepota u toj različitosti, evo, ti mi reci, zar nije lepota u toj različitosti, da svi možemo da mislimo različito, pa naravno, i da ovaj kaže, ja smatram da je, na primjer, eto, uzeću, ja ne volim te ideologije, uopšte nisam poklonik ni jedne ideologije, zato sam i prošao ovako, mislim, niti pripadam ni jednoj političkoj opciji. To smo pričali prošli put kad si ti rekao, brate, najgore kad se ne pripadaš nikome, jel onda nemaš leđa. Nemam, da. Ovako, ako pripadaš nekoj grupaciji, imaš leđa. Donekle, za neke stvari. Dobijem svoje leđe, svoju grbaču, a imam i Sandru za sebe, znaš, i onda mnogo smo jaki. I možemo da podnesemo. Znaš, ako mene, izvini što sam te prekinuo, razrednik starešina moj govorio, tada kad sam bili osnovci, sećam se, kaže, pitaj svoju guzicu da li može da istrpi 25 po turu. I to je bilo jedino merilo kao, znaš, kao varijanta. Pitaš svoje dupe. 25 po dupetu kao, znaš, metaforično, znaš, rečeno, pitaš sebe, ali ti možeš da ovdje? Možeš. Okej. 25, ali dobro, kapiram pojentu. 25 je bilo dosta, brate, tad se tuklo batinom, nije to bilo, znaš. Tako da ja sebe pitam u životu, jel ti možeš izdržiš ovo? Ako sam ja spreman da na to, onda mene zanima, može da se okrene svet na glavačke, da slepi progledaju i nemi progovore, mene ne zanima to. Ja radim ono što ja mislim da je ispravno i kako ja mislim da treba. Onaj ko to ne misli, ja poštujem njegovo mišljenje ako ga iznese na normalan i kulturan način, ali ako ga ne iznese,
svako od tih ljudi će biti blokiran. Jer ja ne želim da ti ljudi uopšte imaju mogućnost da ostavljaju komentare. Ima jedan lik što otvara svaki podcast, on otvara nov profil, ja ga svaki put blokiram. I onda on misli na onu foru kao deca, ako si pička, obrisaćeš. Pička sam, obrisaću te. Tako da znaš, mislim... Pa ništa. Ne želim da gledam tvoj komentar, ruži mi celu stranicu, ne volim da te vidim uopšte tu. I onda, znaš, jednostavno, ne trebaš mi tu, a ne znaš da izneseš normalno mišljenje, razumeš? Jer nije vređenje normalno, kao što je moje mišljenje. Ne, ti vređaš. Ne, zavisi kad. Ja sam imao jednom periodu sam bio sam gostov u onoj emisiji Dobro, loš, zao, što vode Kulačin i Vidojković. Ja sam im dao muziku za špicu i to, i desilo se u jednu epizodu da Kulačin nije mogao da dođe i Vidojković je pozvao mene da budem kao voditelj umesto Kulačina. I mi smo odradili tu emisiju onako korektno i uglavnom ljudi su popizdali što Kulačin nije tu nego što sam ja tu. I onda su uglavnom mene krenuli da pljuju. I sve ja pitam, krene vređenje. Nije došlo, čisto vređenje. Ja pitam ovog Vidojkovića, jeli, brate, ovi se baš nameračili. Kao, oni i Kulačin isto tako vređaju, brate. Pa šta on radi? Pa on im odgovara. Preko, jeli? Dobro. I ono kreće, odgovara, nešto mi napiše, izvređa me. Preko, dobro, ajde, sad ću ja tega da izvređam. Nešto, ti si ovo, ne znam, ja gledam, rekao, bacim mu jednu prijavu, drugu prijavu, ispada glup sve vreme, ali nasilja da vređe, a na kraju završimo o tome, rekao, matori, tebi su otac i ujak ista osoba. Ajde, ćao. Znaš, i onda su u fazonu, tu se smira, ili ne znam, jednog sam oduvao sa, ti nisi jebao 5 godina. Tačka. Tako sam završio diskusiju sa njim i on, znaš, ako je pametan, on će da se ućuti tada. Ako nije, on će nastaviti da odgovara. Jedan mental je nastavio da odgovara na to. Sahranio se. Znači, bukvalno svaki sled napisuje 10 postova na taj jedan, nisi jebao 5 godina, tačka. 10 postova je napisao, svaki je bio sve kretenski od prethodnog i više, znači, ja nisam više ništa odgovorio, sam bio ispozvan, ja sam završio ovu diskusiju. Nisam gledao tu ali onda su mu se nakačili i drugi ljudi, pošto je kao šta, ja nisam jebao, ja sam jebao, ja jebem ovo, svaki, on i krene piše i ono kako on piše, svi provaljuju da nije jebao nikad. Ne 5 godina, nego nikad. I onda kreću i drugi da ga zajebavaju. Bana te provalio, vidi ga stvarno, nije jebao 5 godina. Onda on šalja snimke da dokaže. Nije, to su sve YouTube komentari, brate, nije to uradio, ali, znaš, u suštini treba izbegavati. Pa mislim da su oni ukinuli komentare, ali nemaju više komentare. Super. Ja sam provalio još na prošlom albumu, kad sam izbacio, sam provalio koje je bio downgrade komentara u odnosu, ne znam, moj 3. album što je izašao u odnosu na 4. Kao, to je bilo 5 godina razlike, ali u tih 5 godina se desila promena. Znači, komentari su postali prosti. Znaš, ranije neko napiše komentar, on se malo udubi, se vidi, rekao je ovo, rekao ono. A i napadnu ga drugi ljudi, nisu dali. Ne, nego su, imao sam utisak da su ljudi bili, ne znam, da li rečitiji, da li pismeniji, da li obrazovaniji, znaš. Pa moguće, brate. Povukli su se, znaš, kada... Pa ja mislim su se ocelili, brate. Došli divlji, otirali pitome. Šta kažeš, koliko svake godine iz ove zemlje ode ljudi, nešto 30-40 brate. Velike su to cifre. Vidjet ćemo sad na popisu koliko nas ima. Pa to je, pazi, za 10 godina, znaš, ako svaki godina odlazi po 20-30 hiljada, da, sve da se manje odlaze, pazi, ima ovde jako dobrog i finog sveta i vaspitanih ljudi. Naravno da ima. I ljudi koji, recimo, na primjer... Ali ima dosta i nevaspitanog sveta, divljeg sveta. Ali oni dominiraju sad zato što su oni stalno tu, razumeš? Oni su prisutni na netu, na mrežama, svuda. Ne, ranije je bilo. Neki komentari budu zanimljivi i neki spotovi nastavljaju da budu gledani zato što se ljudi vraćaju, pusti pesmu, ali vrati se, pročita šta je bilo novo od komentara, znaš. Da, pa dobro, to je okej. Nekad je bilo, nekad su mogli da budu zanimljivi. Sad je uglavnom, brate, neko palamudi kako zna najbolje, kako sve to što ti radiš u suštini nije dobro i kako se zove, ili ti daju kao podrške, kao bacuju ti vatrice, palčeve i to. Da ti kažem... Nemaš ti nešto sad puno komentara, ranije su bili, umeli su da budu i duhoviti, brate. Pa ranije, da. To jeste, pa tako je na radiju bilo dok sam ja radio u početku, što ti kažeš, tako neki pametni, duhoviti ljudi, poruke su bile plakanje od smeha. Bukvalno sam se ja, zatrnim sa smeha kao voditelj, ne mogu radim, jebate, kako su ljudi bili duhoviti. Dođe bi da zovem čoveka, sedi ovde, daj da čujemo. A onda krenula neka najezda nekih, ja ne znam kakvi su to likovi, koji su to
koja je to sorta nekih novih ljudi pridušlih koji su, prvo, znaš, niti pratiš priču, niti učestvuješ u temi, ako je neka određena tema. Nemaš zapravo kreativce koji su činili emisiju, na primjer na radiju, dobrom emisijom, koji su se bazirali na tim i porukama, delom poruka, delom priče. A onda odjednom, nema tih ljudi, ne postoje, više ih nema. Znaš, to je 4-5 poruka koje su onako super i imaš ono tipa 500 poruka koje su degenerične potpuno. Znaš, i onda razmišljam se uopšte zašto ja držim te komentare, ali nisu komentari ni bitni. Pa bilo je, ne, menjaju se vremena i moramo da naučimo da se adaptiramo na njih. Znaš, a inače ćemo ostati, brate, postaćemo kao dinosaurusi, prevaziđeni i nebitni. Pa znam, ali ja sam postao već prevaziđen i nebitan, znaš, jer situacije u kojoj se ja nalazim, ovo nije kuknja, kaže, samo kukaš je. Znači, kad dođe čovjek i kaže istinu, šta se dešava u ovom društvu ovde? Pa, znaš šta, neki ljudi ne mogu da skapiraju da određene osobe imaju stvarno poteškoće u svojim životima i da on kad priča šta mu se dešava, on ne mora obavezno da kuka. Pa ovo nije kukanje. Znaš, on ti kaže, on je rekao šta mu se dešava, to je istina. Sad možda nekom, znaš, pošto nije lepa, nekom možda zvuči kao kukanje, brate, ali šta kukaš, brate, ne znam, ako dođeš i kažeš, desilo mi se to i to, desilo mi se ovo sranje. To nije kukanje, brate, pa stvarno mi se desilo sranje, znaš. Drugo bi kukanje bilo kao, kad bi krenuo da zapomaže, da se prenemažeš, jadan, pa ne znate vi kako je meni, pa meni je najteže, pa meni ovo, pa meni to je nešto drugo. A ti dođeš i kažeš, desilo mi se sranje. Pa ne, pričamo... I ovi te gledaju kao, vidi ga ovaj kuka. Ja pričam o cancelovanju, brate, ja pričam o cancelovanju, razumeš, o tome da te poništavaju, znaš, ti ne postojiš, jednostavno, znaš. A kao 20 i kusur godina sam u medijima, znaš, to nije malo, jebote. To je sve što sam ja, zapravo. I ja sam sve to sad promenio u svom životu. Dobro, brate, i sad radiš sve samo u svojoj režiji. Ne, ali pazi, naravno da. Ja nisam neko ko odustaje. Pa i nemoj nikada odustaješ. Ne, ali kako ti objasnim, dok god ti radiš ono što voliš, dok god ti znaš zbog čega i kuda ti ideš. A ne smeš da daš, ne smeju ti slome duh. Ako Pa ti i ne mogu slome da duh, hoće. brate, ne, za tebe, kažem, generalno. Ne smeš nikada ne smeju ti slome duh, ako ti slome duh, onda to je kraj. Moraš da se boriš za sebe, moraš da se boriš za svoju sreću, ako ti ne napraviš sebi sreću, niko drugi neće to uraditi za tebe. Ma da. I nemoj se uopšte nadaš da očekuješ da će neko da reši tebi to za tebe. To moraš sam da uradiš. Ma kakvi. Kad si na vrhu, ne vole te si na vrhu. Pa usamljeno je na vrhu. Jest. Treba se održati na vrhu. I to, znaš šta, nekad je i lako, mislim, nije lako nikad, naravno, ali doći do vrha je lakše nego održati se na tom vrhu. Naravno. Znaš. Ne, mnogi su uspeli da zajašu talas, ali retki su oni koji su uspeli da ga jašu i daje duže vreme. Treba surfovati. Znaš, svi se dignu, talas prođe talas, ne uvati sledeći i bude ćao. Ali ne volimo ni one koji su na dnu. Ne volimo ni da pružimo ruku. Ne, volimo, obožavamo. A ne, volimo ako možemo napišemo... Mi kao nacija obožavamo kao nacija, mi obožavamo luzere. Znaš, počeo kad gledaš sport, uvek navijamo za slabijeg. Da li je rat u pitanju, uvek navijamo za slabijeg. Dobro, sad ovaj sad baš i ne. Ne znam baš. Ovaj baš i ne, ovaj smo kroz podeljeni, ali... Znaš, ja verujem da većina Srba misli da se da se Rusija zapravo brani. Da. Od NATO-a, a da je Ukrajina samo... Znaš, nebitan lik koji je gurnut u frku da bi koliko toliko oslabio neprijatelj. A ja imam mišljenje da je sve ovo jedna... A mislim da je sve namešteno. Sve namešteljka u kojoj učestvuje... Ja mislim da je prvi svetski rat bio namešten, mislim da je i drugi svetski rat bio namešten, vrate, zašto treći ne bi bio? Ja to nekako mislim da svi oni znaju dobro što rade. To je bilo sve namešteno, pa kaže ovi kao ubili Franca Ferdinanda, kao krenuli u rat, ovi već bili spremni. Da. Ko jeste, vi ste se spremali da mi ubijemo Franca Ferdinanda, pa da vi kažete, evo, zli Srbi, Ajde bre, pali. A iza svega postoji neka priča. A nije, nešto je najgore od svega. On je bio gotivan lik. Njega je ovaj car mrzeo, brate, nervirao ga je. On je hteo, ne znam, Slovenima da budu konstitutivni narod kao Austrijanci i Mađari. O kome pričaš o? Francu Ferdinandu. Francu Ferdinandu. On je bio modern lik.
On je bio kao svi treba da dobiju prava, ovo, ono. I ovi njegovi su ga mrzeli. Njegovi su ga namestili, poslali ga u Bosnu na paradu gde su stavili na svakih 100 metara stoji jedan pandur da ga čuva. Znači oni su ga bukvalno poslali su ga da ga mi ubijemo, da bi posle došli rekli sad napadamo Srbiju zato što su nam ubili prestolonaslednika. Znaš, a sama činjenica koliko su bili oni spremni za taj rat govori da je ovaj samo bio bačen ono kao žrtveno jagnje za njihovu sledeću ekspediciju. Znaš kako sam ja, gde god je umešana ljudska ruka i šta god je ljudska ruka ispisala, ja u to ne verujem. Znaš, to je negdje moje životno pravilo. Zato što je sve sklono manipulacija, pogotovo istorija. Znaš, ona je jako promenjiva, video si da danas... Pa pusti istoriju, gledaj budućnost, brate, radili su one veštačke inteligencije. Provalili su jednog gajija, brate, da lažira rezultate. Nije možda nešto su mu dali nešto da preračunava, brate, i ovaj valjda nije mogao da dobije dobre rezultate i on je krenuo da laže. Znači, kompjuter je krenuo da laže. Čovek. Ne znam, ja posećujem sa sve više sajtova... A meni je to logično, kako da ne laže? Pa mi smo ga stvorili, brate. Mi nismo savršeni. On ne može bude savršeniji od nas. Na kraju će ti ostavi komentar, duvaj ga bvana, ono kao loša ti je stvar. Preće me kanceluje, brate, on ubacimo algoritam, niko ne vidi ništa, nikom ne iskače. Ja nikom iskačem, brate, imam 100.000 pratilaca i 14 lajkova, brate, kao tinejdžerka iz 3.4. Ukucaš moje ime i prezime, izađe bilo ko drugi. Ljudi misle da si platio pratioce, brate. Da. Pa nek misli što će, boli mi dupe, nek proveravaju. Ima ona kao opcija, kao proveriš ko ti pravi pratilac. Ja proveravao samom sebi. I ispod da imam gomilu lažnih pratilaca. Kao da sam ih ja kupovao. Da. Pa ne, pazi... Zavisno kao... Pa ne znam, brate. Potpuno je suludo postalo, a što ti kažeš budućnost, ja imam te sajtove koji su odlični. Recimo, mrzite, pišeš mail, ukucaš osnovne reči, pritisneš enter, a artificial intelligence napravi mail kakav ne možeš da zamisliš. Da. Imam gomilu tih sajtova na koje odem i onda mi oni pomažu za te stvari. Da li ćeš, bilo što je vezano za pisanje, uglavnom gledam za to ako mi nešto treba, ali ne možeš da veruješ kakvih sajtova već sada ima i budućnost je sada. Samo što mi još uvijek nismo svesni, kod nas je još uvijek budućnost kanalizacija u Borči, jebi ga i asfalt u, ne znam, na Adi Međici. Znaš što je interesantno? I mi ne možemo da gledamo napred. Ali što je interesantno, brate, sve te zemlje da su bile kao navodno bolje od nas, svi su krenuli silaznom putanjom. Znači kao onaj vic kad je Mujo bio u Švedskoj i kaže, vratio se Mujo u Švedskoj i vidio kada su jeli Mujo, kako je Švedska, kako su ljudi, ma pusti, brate, kao oni, bre, nazadni, kao, ne zna se, Šveđani. Kako Šveđani nazadni, bre. A brate, kod njih je još uvek sve do jaja, on. Pa da, to je ta priča, brate. Ali krenulo i njima je krenulo silazna putanja, ubacili su one Kurde, brate, sad im tamo prave havariju po Švedskoj. Idu Knez da vidiš šta je kod nas. I Kurda i Murda. Dobro, ne vidim ih toliko ko ranije, brate. Ja nijem ništa protiv, iskreno, da ne misli neko da sam rasista. Kad je bilo ono leto, kad su bili kao migranti, kad su naletali, vidio sam ih oko Štajge, tu su se motali, tu ih i sada vidim, ali ne u tolkom broju. Idi u trži centar Rajićevo, idi dole malo da vidiš. Meni ne smetaju, boli me dupe, nego hoće ti kažem, ta neka priča koju serviraju, ali ta neka priča koju serviraju odavde... Niko od njih nije došao ovde da ostane ovde, oni svi hoće da idu u neko bolje mesto, kao i većina naših sunarodnika. Pa da, šta, ako ne možeš već u Nemačku, mi je Srbija kao loša, kao ono, mi smo fin, pitom narod. Nije loša. Pa mi smo pa nije loša. Matori, nije loša, ono možda za tebi. Srbija se jedino prema nama koji smo odavde ponaša kao prema nekim siročićima, nekim, ne znam, nekoj neželjenoj deci, brate. Kao da smo mi građani drugog reda u svojoj zemlji. A svako ko dođe sa strane, brate, daj da mu organizujemo koncert, jebote, da mu damo bift, evo ti pasoš, evo ti naša žena, evo ti moja žena, znaš, uzmi karaj, evo ti jedi, gde ti je bilo najlepše na splavu, jao, kako smo srećni. To je kod nas pravilo, brate. A svoje ćemo da izjebemo što više možemo, zato što smo takvi, brate.
A jesmo naopaki, brate, više volimo strance nego sebe. Brate, sve, kaži, ja sam to doživljavao kad sam ja bio, znaš ti kad sam ja bio srednja škola, to je davno baš bio. Prošli milenijum. Tito je bio živ, jebote, ne znam, lupa mi ja sad, ajde. A Milošević je došao na vlast. Brate, tad je bilo Arapi, crnci, Beograd je bio svet, niko se nije okretao kad vidi crnca, najnormalniji bili studenti iz Afrike, bili smo, znaš, znam, bre, moja baba je bila profesorka, pokazivala mi neke slike odelenja, brate, odelenje, evo ga crnac, brate, 2 crnca. Rekao, brate, otkud dobije baba? On kaže, došli, ne znam dalje, iz Afrike, ne znam, neke zemlje, brate, Pa to nije lepota svega da možda pogledaš druge kulture, jebote. Što mi se desilo, ovo je najjača priča ikada, brate, u Kaliforniji sam. Da, priča mi je dobro. 2006. je, ja mislim, ili 7. Ja sam u Kaliforniji, nije, mislim 6. Još uvek mislim nisam imao njihova dokumenta. Nego sam dolazim na pump, hoću kupim cigare i sad moram tamo pokažem ličnu kartu. Ovi u Kaliforniji ne pokazuju ličnu kartu, nego pokažu vozačku koja isto važi kao lična karta. I uglavnom, ja dolazim neki Indijac, sa sve onim turbanom, brate, sedi tamo i ja sad, nemam ni internacionalnu vozačku, nego imam znaš ona roze, stara, što se otvarala, brate. Ja sam u fazonu, ja sam ladno u Americi vozio s tom dozvolom i kad god me zaustavi Murija, ja sam tvrdio da je to internacionalna. Najgore od svega što sam ja stvarno mislio da to može da prođe kao internacionalno. Ali nebitno da se vratimo na priču, dolazim ja Indicu i kao daj mi pljugi, kao imaš ličnu kartu, imam vozačku, može vozačku, daj vozačku, ja mu dajem i sad čekam, znaš, pošto većina njih su bili, vrati mi vozačku, kaže ne, kao treba mi dokument sa slikom. Pa ima sliku. I kao, pa deka slika, i uzmah. On ne može da veruje, čovjek. Ma, brate, oni su već tada imali kartic, plastiku, brate, mi kao ja došao sa knjižicom, onda neki su mislili da, ne znam, da je neki vojni dokument, da sam u vojsci, neki su mislili da sam retardiran, pa imam kao knjižicu. Se sećaš zdravstvene knjižice koje su otklapane na 3 dela, brate? Dobro, najgrozniji, svima se raspadalo, brate. I uglavnom, dajem ja Indicu i ovo kao, otvore kao, Jugoslavija! Tačkica, crtica. Majke. Ja kao gledam, brate, znaš kao, koji kurac, brate, otkud ti znaš za ovo? Kao, pa bio sam ja kao u Beogradu, kao srednja škola, razmena đaka, razmena studenta. Kao bio sam kao u Beogradu, kao bio sam kao... Gde si bio, u Drapšinu, kao? Ne, nisam ga pitao, ma de, u fazonu, mislim, imao je, brate... Znaš, tad je imao, brate, 50 godina, Nemo se vređamo sad. Ja imam 50 godina. Ne, to je bilo pre, skoro 20 godina. Mlad čovjek, bre, šta ti je, bre, dečkić. To. A pričaj mi, ti si u stvari završio u Americi, jel tako, tamo si se školovao. Ljudi ne znaju šta si ti po struci. Ne mislimo na struku repera, nego mislim... Dobro, ja sam završio, ja sam sertifikovani menadžer za mali biznis. Kaže Bana... A to sam izabrao zato što ja naš Tako sam treba te predstavim, brate. A sada Bana, sertifikovani menadžer za mali biznis. Kaži mi, ajde daj mi neki savjet, brate, molim te, ne znaš šta ću sa svojim životom. Sa svojim malim biznisom. Znači, bavim se ilustracijom, dobar sam u tome. Dobro. Ne mogu da sebe kažem da sam odličan, ja sam neko ko nema... Dovoljno si dovoljno dobar, brate. Ali ne patimo, ja nemam samopouzdanje to, ja nisam od tih novih generacija, svi su puni samopouzdanja i mnogo to, a ja dajem sebi pravo da sumnjam u sebe i zadržao sam to... I to te koči na koji način? Koči me, ne znam kako da dođem prvo do agenta, treba mi agent, jer ne želim da ostanem u granicama ove naše male skučene države, koja će biti još skučenija, nego želim izađem na... strano tržište. Ja sam uspeo da izađem na neki način, radim za Koreance, ako se zalomi tu i tamo Japan, to je baš super. Trebao sam da radim sad album ona je tiktokerka koja treba da izbaci prvi album, ne znam, Kajla Imani, mislim da se zove devojka, i njoj su se svideli moji radovi i sve to i tako dalje, oni su meni stupili kontakt sa mnom i nije ni bitno. Ali mi treba varijanta kako da ja pokrenem mali biznis, a da on bude profitabilan i recimo da bude vidljiv negde preko. Šta bi trebao da uradim prvo? Prvo treba da zagledaš ko ti je ciljna grupa. Znaš, koga ćeš da gađaš, pa to je, znaš šta je problem kod mene?
što ja znam... Ne možeš da imaš ciljnu grupu od kao Politikin zabavnik od 7 do 107, ne možeš to. To je moja greška. Moraš da se fokusiraš na jednu oblast određenu koju ćeš ti da radiš, jer ako ideš previše široko, znaš, moraš da suziš svoje polje delovanje da bi mogao bolje da deluješ. Kako, zar nije prednost valjda da znaš i ovo i ono? Jeste, ali to bi onda trebalo da predstaviš kao dve stvari. Ne kao ja sam jedan koji radim sve, nego da kažeš, ne dođeš prvo, ne kažeš ja sam. Prvo bi trebalo da staviš onda neko ime, kao firma da stoji. Znaš, i onda kao vidiš, možemo radimo ovo, možemo da radimo ono, ali u suštini ono što su nas učili u školi je da trebaš da nađeš svoju target market. Znači, treba nađeš publiku koju ti gađaš, sa kojima hoćeš da radiš, za koje u stvari tvoj proizvod praviš za njih. Da. Ja sam ovdje izbjegao, ja sam radio za gomilu klijenata, sad ne mogu ti kažem ko su, ali da se ne uvrede ili nešto tako, da ne ispadnem baš sad neprofesionalno, bilo bi baš bez veze. Nije to taj nivo, niti to ne vrednuju to kako bi to trebalo da se vredne, da budem, eto, da blago to upakujem, koliko god sam mogao da upakujem, znači, što se tiče inostranog tržišta, veliko je, ima ih dosta, ali nisam ostao neprimećen, dobio sam odgovore nekih mnogo jakih agencija, ne ispada sad kako se kao hvali, ja sam malo zajebam. Brate, sad slušam, brate, ti manje više ideš u pravom smeru. Pa idem samo što bih volao to da nekako sređujem radove, upravo je to fora, različiti su mi radovi. Da. I sad ja gledam da to napravim, da ne stavim toliku različitost, mislim da taj diverzitet samo možda mi smeta, nego da napravim varijantu, ovo je njegov stil, ovako on radi, i od njega možemo da očekujemo to. Preposledam da je to neka poruka kao koju treba pošalješ kroz sajt. Treba definitivno staviti u prvi plan ono što najbolje radiš, ovo ostalo može da ne staviš, a može da staviš negde sa strane. Ja sam slao jednom agentu, pošto smo stupili u kontakt, super se zezamo kad se čujemo i s njim često nešto srađujem. Slao sam mu da vidi kako izgleda moj izlazak iz studija, plako je čovjek od smeha i rekao je, pa ovo bilo, znaš, svuda uvesti, kao, ma debre, bilo, napali mene. Kao što tebe kao napali, ne razumijem. Čovjeku nije uopšte jasno zašto bi mene neko napao. Zato što rekao bi da ne živi u Srbiji. Pa ne živi u Srbiji. Znaš, što ne? Naravno da ne živi u Srbiji. Da živi u Srbiji, znao bi, bilo bi mu normalno da su tebe napali. Kad bude došao ovde, doći će nešto poslom, valjda pred Novu godinu, pa ćemo se videti i lično. Ali ima super likova, znaš. Ti upoznaš kroz ovaj moj posao različite i umetnike i sujetne i ovakve i onakve, znaš, kao i u svakom zapravo poslu, u muzičkoj industriji, u medijima ti ne pričam, ja sam radio u medijima, to nema, znaš, tu moraš da budeš takav. Matori jebeno je to što. Ne znaju oni kako to izgleda, znaš, ti vidiš... Ali ovo, to jednostavno nije ni važno, znači sad da ne ulazim u tu priču i nisam želao da pričam s tom negde o tvojim početcima, o Little Nasty Gremlinsima, pa sad do dana današnjeg, dobro je što nisi do pronađenja 22 godine bavljenja repovanjem, pa to ti govorim, da sabijemo u jednu. Nisam želao da napravimo tu kao naš History Channel sa Bvanom, ali moram da te pitam vezano za Ameriku i školovanje, a to ljudi su saznali zapravo šta si ti završio i jedan deo tvog života o kome možda nisi imali pojma, neki ne znaju da se zoveš Nikola Ćosić, znači... Ja bih voleo da niko ne zna da se zove Nikola Ćosić. Šta ti, Nikola je baš super ime. Ma, nije to zbog imena, nego u fazonu imam alias, niko me ne zove zato što sam Nikola Ćosić, vi me zovete zbog muzike, u fazonu muzičko ime je Bvana iz Lagune i onda sam iz fazonu, zašto mi kažeš pravo ime i prezime, brate, da sam hteo da idem po svom imenu i prezimu, ne bi bio Bvana iz Lagune, bio bi Nikola Ćosić. Jedino nezgodno, da te zovu Bvano iz Lagune ili mogu samo Bvana? Mogu Bvana. Kao, izvini, Bvano iz Lagune, da te pitam. Znaš, kao da... Ne, ma ne mora ceo naziv, brate, znaš. Nisam baš toliki drkađe, ali, znaš, kao, zvao si me zbog moje muzike. Onda me predstavljaš kao Bvano iz Lagune. Jeste, brate. Znaš, kao, ali oni vole, znaš, ja mislim da to novinari vole da budu kao, oni najviše vole da kažu tvoje pravo ime i prezime pored tvog alijasa.
Jel onda valjda, ne znam, da li dobiju osjećaj da su bliski s tom, kao da su ono... Znaš, kao vi ga znate ko Vanu iz Lagune, ali kao on je Nikola Ćosić i on sada priča sa mnom ovde. Da, novinari znaju da kenjaju i znam mnogi koji vole tako da kao barataju šator informacijama. Ne, da deluje kao da su upućeni, kao da ste dobri, kao da... Ali uopšte ne moraš da budeš upućen. Zato i radimo priču da bih, na primjer, saznao ovog momenta neke stvari. Drugo, nekad je lepše kada nešto se desi spontano, organski. Žao mi što prva reakcija, ona kad smo prvi put snimili, pa zbog prokletog tona, kad si ti rekao da si sertifikovani, izvini, savjetnik... Menadžer za mali biznis. Menadžer za mali biznis. Ja sam rekao, stvarno, brate, nisam imao pojma, znači, o tom. Meni je to, recimo, lepota programa, odnosno emitovanja, kada nešto spontano se događa. Ali, recimo, ne znam ništa o tom periodu provedenom u Americi. Koliko si dugo bio tamo, u stvari? Ja sam bio tamo od 2004. do 2008. Pa to je 4 godine, to je ozbiljan stav. Ja sam bio 6 meseci u Bocvani, pa pričam cijel život o tome. 4 godine je... 4 godine je dosta, brate. Meni kažu, ovo je bila jedna ekipa iz Beograda tamo što je blejala. Mislim, nikad, viđu sam ih veoma retko, pošto nisu se družili sa ovima ostalima, svi su, imali su svoje živote, svi su utopili su se u društvo, ali s vremena na vreme oni se okupe zajedno, dođu na jedno mesto, dođu taj kao kafić srpski, brate, u Volnat Kriku, La Scala, i tamo dođu i sednu i pričaju. I onda kad sam im rekao kao da se vraćam, 4. godine, kao da idem nazad, i oni gledaju kao, brate, kao, uvatio si posljednji voz, kako misliš što je posljednji voz? Eko, matori, svako od nas, mi smo ovde, svako od nas koji je ostao ovde 5 godina, posle 5. godine nikad se više nije vratio u Srbiju. Kao, ti si bukvalno, da si ostao još godinu dana duže, znajući tebe, znaju kako si isti kao mi, a jesam, brate, svi smo iz istog grada i normalni smo, kao i ti bi ostao, i što je najgore, lik je bio pravo, da se nisam vratio 2008. Ne verujem da bi se ikad više vratio. Pazi, za 4 godine ja sam tamo uspeo i da sredim svoj život, imao sam i posao i imao sam Pa moram da te pitam, što se vratio? Pa isticala mi je viza, ja sam tamo otišao kao student. Nisi mogao da središ nešto kao da... Pa ne, lakše ti kad sređuješ preko braka, to sad ide lakše da dođe da dovedem ženu ovde, da se venčamo i onda da predamo odavde papire da predamo za Ameriku, da dobijem pasoš, zeleni karton i šta sve već. Ako je Amerikanka, misliš, što? Da. Ali to je proces, ako to radim tamo dok sam, onda će da traje, ne znam, mnogo duže. Znaš, i ovaj moj ortak koji je došao, ja sam da se vratio 2008. Ovaj moj ortak Funky Čodica, on je otišao 2011. I on je bio, ne znam, trebalo mu je nekih 5-6 godina mu je trebalo da nađe ženu za brak, da sredi papire, dobio je papire i sad, znaš, sad dođe tu malo, kao sad može da funkcioniše, ali ne znam, ja na 4 godine i još 5 godina budem tamo, meni je, nisam teo, pazi, ja sam otišao na vreme, bukvalno ja sam se vratio par meseci posle toga i mi je krenula ona recesija i krenulo i tamo da bude sranje, tako da nije mi žao, ne smatram da sam se zajebao što sam se vratio, jer tamo je, mislim, sada s kim god pričam, Amerika propada, vrate. Njima je standard života i im je sve se više približavaju nama. Pa ja imam prijatelj u Americi i ja ti kažem, pravo nisam baš čuo takve priče drastične o tom nekom propadanju. To je negde srpski san da Amerika propadne. Ne, ovo mi pazi, ja sam primetio, dok sam ja živeo tamo, ja sam primetio neko blagi pad. Od prve godine do poslednje. Meni Orta kaže kao, matori, ja sam došao tamo 2011. Kao, danas Amerika nije ono što je bila kad sam došao, a tek nije ono što je bila kad si ti bio tamo. Znači, konstantno, znači, godine prolaze, blagi pad. Znaš, prve godine ne primetiš, druge godine ne primetiš, posle 10-15 godina, znaš, kako se primeti, brate, da je išlo silaznom putanju. Da, sigurno nije gore nego ovde. Znaš, korona je pokazala koliko je njihov sistem u stvari truo iznutra, koliko je sve bilo kurčenje, jer prvi put kad se desila ozbiljna, kao globalna pandemija, oni koji su kao prva zemlja sveta, oni uopšte nisu bili spremni. Ja mislim da su oni možda čak i najgore se spremili za to sranje od svih.
Zato Vučić ih je predruhitrio, zato što je ono za sve vakcine prvi i ostavio Ameriku bez vakcina. Vučiću je lako bilo, brate, on ima ne znam koliko, 6-7 miliona stanovnika. Nije teško naći 6-7 miliona vakcina. Dovoljno je da poljubi rusko dupe, kinesko dupe, evropsko dupe, svako da mu da. Dobro, ima tu dosta dupeta da se poljubi. Brate, nakupi se ono. Nisam te pitao taj deo, i to sam zaboravio, samo da te pitam ovo za Ameriku. Kaži mi, kako si celokupno doživeo uopšte Ameriku, Amerikance, kao društvo? Ne mislim kao u globalu, baš sve, nego onako malo i taj krug ljudi s kojima si se kretao. Imao sam kulturni šok, definitivno. Kakvi su? Amerikanci. Neki od najdivnijih ljudi na koje sam upoznao u životu su Amerikanci. Zato što uglavnom ovde vlada je neko mišljenje da su oni degeneriči, ja znam da su dosta Amerikanca. Mi smo pametni, ono. Matori, uzmi ista sranja, brate, ista pitanja, uzmi, prođi kroz Srbiju, brate, ono, malo po unutrašnjosti pitaj ljude da li oni znaju, bre, nemaju pojma, bre, ono. Nego oni vide, ovi su najviše se prikazuju u medijima i onda ispane kao da su glupi. Znaš, kad dođu kao glupi, kao mi glupi Ameri, kao mi Srbi pametni. Ok, brate, ajde da kažemo da si u pravu. Zašto su onda oni, zašto su oni broj 1, a mi smo broj 180 od 200 i nešto država na planeti? Ako smo mi toliko pametni, a oni su glupi. Nije baš tako. Koliko oni nisu svesni toga. Znaš, ja imam situaciju, brate, da mi dođe ćerka mi kaže kao, mrzi Ameriku. Ja gledam iz fazona, mislim se, dete, imalo je 5 godina kad mi to izjavila. Čekaj, zašto ti mrzi? Oni su zlikovci, oni su ono. Čekaj, stani, dete. I tačno znam, u fazonu, odakle ide ta priča, ko je trovao sa time. Brate, zašto učiš dete mržnji koji kurac, brate, fazon ima 5 godina. Znaš, kao ti učiš da su Amerikanci zli, brate, ako ćemo tako, svi su zli. Ljudi su, celo čovečanstvo je zlo. Možda samo podolimo na dobri i loše, ne postoji, ne može se generalizuje neko, znaš. Da, bukvalno, postoje dobri ljudi, postoje loši ljudi, brate, i oni su u svim grupacijama, u svim državama, ne postoji ta ekipa koja nema dobre i loše likove. Apsolutno. Znaš, i onda dođe i kaže da su ovi svi zli. Pa dobro, rekao, dobro, Pile, ajde stani malo, stani. Ti misliš da oni su zli, oni nisu dobri. Rekao, dobro, Pile, ali gledaj ovako. Ove patike koje ti nosiš su američke patike. Crtani koji gledaš, to je američki crtani. Ovo sve je sve deo američke kulture. Znaš, kao, nije Amerika samo njihovi političari i njihova vojska. Te oni imaju kulturu, pa njihova kultura je najdominantnija kultura na planeti. Ali ne zaboravim jednu stvar, pričamo o kulturi, američka kultura je sastavljena od kultura svih nacija. Ona nije zasebna za sebe, nije autohtona, što kažu, znaš, negde kao nastala tu. Pojedini delovi njihove kulture su možda i nastali, razumeš, neki određeni delovi, ali u globalu gledalno, znaš, ja smatram da svuda ima i dobre i loše strane, razumeš? To ne znači da ja mrzim... Kulturološki su zadužili čovečanstvo dosta, brate, mislim, pazi, neka možda nekom uzvišenom umetničkom nivou, mada ja mislim da jesu i tu, ali pazi, koliko, ne znam, moj pravac muzike koji se ja bavim, ne bi postojao da nije bilo njih. To se slažem, za džez, muzike, za džez ne bi postojao, blues ne bi postojao, funk ne bi postojao, rock'n'roll ne bi postojao, kasnije rock ne bi postojao. To je sve tamo izmišljeno. I znaš, i ono kao kažeš, zli, brate, izvini, mi njih volimo mnogo više nego što smo svesni. Znaš, ono kada dođeš ovi, ne znam, ovi reperi kao pljuju Ameriku, stvarno, brate, ti repuješ gde pljuješ Ameriku. Pa kao stand-up komičar. Ali ne kao Ameriku kao imperijalnu silu. Da. Nego Ameriku kao američku kulturu. To je meni bez veze. Apsurd, brate. Prvo, ja mogu samo da imam protiv nekog establishmenta nešto, znači protiv vlade, kako da kažem. Matori, to je ne znam, dosuđujem poteze, znaš... Jedna Iranka je rekla kao, ja sam pričam sa Amerikankom, nas dve imamo više toga zajedničkog nego što naši vrhovi država imaju sa nama. Znači, ja sam bliski i nekom Amerikancu, običnom čoveku, nego što sam
blizak našem čelu države. Kapiram. Naše države. Da. Znači, a ovaj živi na drugom kontinentu. Moji problemi su dosta sličniji njegovim problemima nego njihovim problemima. Znaš. Pa evo ti pogledaj, samo mi ne možemo ovde s komšijama da se prvim složimo i da nađemo neki... Metri ne postoji, za džabe samo sloga Srbina spašava, brate. Ono, fazonu, mi ne možemo da se složimo sami sa sobom, a kamoli sa drugima. Da. A i, kažem ti, komšije koje su tu u okruženju te države, Hrvatska, Bosna, Hercegovina... Ma, sve to isti kurac, brate. Mogu oni da se lože da su nešto drugačiji, brate, sve to isto. Pa je, znam. Znaš, jer ono, niko od njih ne prosperira baš nešto posebno, pa se kaže, vidi, ovi su bolji, mi smo sranji, brate. Nije, svi su manje više u istom sranju, brate. Slovenci možda, malo više. Znači su oni nekako bili malo drugačiji uvek nekako... Makar Slovenci, koliko njih ima, brate, ono možda milion, brate, ono... Ma znam, nema... Nema njih puno, brate, njima je... Imaju 4 semafora, bre, u Ljubljani, bre, bio sam. Pa to ti kažem, ali su oni... Meni je divno što su oni svesni, što su oni dali sve od sebe da zaštite svoju prirodu, što oni vide da oni žive od te prirode i što je čuvaju. To je ono što im se divim i to je ono što bi volao da se mi koliko, a makar malo ugledamo. Ne možemo kad se grejemo na drva, brate. Ovaj najavljaju tešku zimu, a sada oni što su se borili za ekologiju ovo leto, što su bili kod mosta da protestuju, sad su kupili drva, brate, za zimu. Znaš, mi ne možemo da nigde stignemo, vidjet će šta će zimi da bude. Prvo bit ćemo najzagađeniji na planeti, nećemo moći da dišemo od dima, drugo neće biti struje, ali kaže to je globalni nivo. Brate, globalni je nivo. Prvo nije mi jasno zašto je globalni nivo nestašica struje, nema mleka, nema ovoga. Ja to posmatram kao neko ko se pita, ja se izvinjavam. Ako vi znate svi vaše odgovore, znaš, svi znaju odgovore, samo ja, znaš, ili ko sam ja da pričam o tome. Eto, znači, stanovnik ove planete, znaš, dovoljan razlog da mogu da se pitam o bilo čemu i da postavim pitanje koje mi nije jasno. Ako vama jasno, super, blago vama, znaš. Ne znam, ali ta osuda Amerikanaca, i da, i to podmoranje stavljanje na stranu nekoga, pošto poto, ja nalazim lepotu u svačije kulturi, govorim u kulturama i o narodima. Treba da postoje različite kulture, treba postoje različiti ljudi, to je lepota, da, raznovrsnost je lepa. Nije ono da smo svi isti, bilo bi predosadno, bilo bi jednolično. Pa da, pa izgleda moramo svi ovdje da, znaš, budemo na strani, ovi gore, te moraš biti na strani Rusije, ovi kažu, pa da šta, ja nisam, iskreno, ja nisam bio nikad ono, nisam se nikad ni zalagao da budemo na strani Amera, nikad se nisam ni zalagao da budemo na strani Rusije, ja sam se uvijek zalagao da mi gledamo šta je najbolje za nas. I da se borimo za sebe. Ne da gledamo se nakačimo nekom, ono, kao malo dete, ono koji gleda, uvati neku odraslu osobu za ruku da je vodi, nego sami da idemo, sami da koračamo svojim putem i da pravimo svoju budućnost. Slažem se. Ne mogu da im oprostim ono bombardovanje, ali ne američkom narodu, mislim. Ma, materi, oni nemaju pojma, bre. Ja sam bio tamo, tad je bio Bush. Svi su kenjali, bre, gde Bush smrade, Bush glup, Bush ovo, Bush ono, počeo je rat u Iraku i Afganistanu, ovo, rekao, dobro rekao, a šta mislite o Billu Clintonu? Kao on je car, on je ovo, on je... Kao on je car, pa Bill Clinton je počeo rat u Jugoslaviji. Zašto ste vi počeli rat u Jugoslaviji? Ovi gleda, nema pojma o čemu pričam. Rekao, dobro, vrate, a zašto je ovaj počeo rat i ovaj počeo rat? Zašto ovog volite, ovog mrzite? Pa kao, Clinton je radio svoj posao, makar. Ti provoliš, matri, oni nemaju pojma šta se desilo 99. A druže, to je... Oni se danas, ja ne verujem, ne se sećaju da je to bilo. Ali gledaj, zar tome ne težimo? To samo mi u Srbiji moramo, svako dete od 2,5 godine prvo izgovori ime ministra poljoprivrede. Znaš, to nije normalno. Normalno bi bilo da živimo u državi gde nemamo pojma ko je ministar za poljoprivredu. Pa kad bi radili dobro posao... Pa ne treba da znaš o tome. A kad bi radili dobro posao, ne bi ni znali, bili bi uljuljkani kao oni, brate, tamo i... Ko je Srbije, ono, treba se zamislim, kao, čekaj, setim samo... A da, Vučić. Ali on može da priušti, da ga bole dupe, zato što on ima sistem koji ga je zbrinuo. I njega briga. A ako ovde kod nas, zašto mi znamo? Zato što ništa ne valja.
I zato što on mora da se upri prst u nekoga. I ono, mi gledamo koga ćemo da uprimo. Ne, mi imamo čuvenu... Ti si kriv. Je li to poslovica s izreka, kako se kaže, nije ni bitno. Bolje se ti bavi politikom, da se politika ne bavi tobom. Ne serite više sa vašom politikom. Izvini, ali to jeste istina. Ma meni, bre, nije istina. Pazi, gledaj ovako. Ja mislim da je to, taj stav nas je doveo ovde da jesmo. Zato što dođe ti kao, nemoj se baviš politikom, sine, politika je za lopove, secike se, prevarante. I šta se dešava onda? Nemaš upliv dobrih ljudi u politiku. I politika stvarno postaje igralište lopova, prevaranata i secikesa. Kaži mi, kad je politika imala upliv dobrih ljudi? Nema. A ne kažem ja u smislu, razumela si me doslovce. Znaš značenje reči idiot? Originalno značenje reči idiot. Ne. Onaj koji se ne bavi politikom. Politika je bila najplemenitije nešto čime čovjek može se bavi, jer se smatralo, ti si toliko plemenit, ti nećeš da ideš da obrađuješ svoju zemlju, se baviš svojim problemima, ti si došao ovde, trošiš svoje vreme da napraviš da svima, da celom društvu bude bolje. I to je bilo nešto najplemenitije čime čovjek može da se bavi. A godinama, vekovima degradiranja tog sranja, došli smo od toga da, znaš, ono ko što mi imamo, pazi, u normalnim državama državni službenici rade za svoj narod. Mi smo ono jedino mesto gde državni službenici rade za svoju stranku, za sebe i gde dolaze na pozicije ne da bi nešto vodili ka boljitku, nego da bi pokrali, da bi stavili sebi u džep, da bi više zavatili. Problem je s takvim ljudima, da ti, kad bi ti deci govorio danas, idite, bavite se politikom, borite se za sebe, jedini način da se zemlja promeni na bolje jeste ako se bavite politikom i ako ste uporni u tome da isterate svoje. Samo tako će vam biti bolje. Šta misliš, zašto oni radnici u Americi, brate, ono fazonu imaju sindikate koji ih štite, brate, kao da su beli medvedi, a mi, bivša komunistička zemlja, brate, imamo sindikate koji su go kurac, ono fazonu, ja ne znam nikoga da su zaštitili. Uzimamo i te neke sindikate, nije ni baš kod njih to... Ne. Ono što sam ja video, njihovi sindikati se brinu o njima. To je i njihovi radnici imaju više prava nego naši radnici. A znaš zašto? Ne zato što su Amerikanci kao bolji sistem, bolji narod, bolji... Ne, matori, zato što su se borili za to. Izlazili su na ulice, borili, stukli su se s Murijom, ginuli su, brate. Oni su se izborili za ono što imaju. To je ono što naši ne kapiraju. Ako se vi ne borite za sebe, niko se drugi neće boriti za vas, zauvek ćete biti u rupi. Moram samo da te demantujem, demantujete malo istorija na neki način, a na drugi način nisam mislio doslovce, u smislu, mene malo nevira to forsiranje politike da, kažem ti, jedno društvo, merilo uspeha jednog društva, jedne države, se ogleda u tome da ti zapravo ni ne znaš ko je ministar poljoprivrede, ko je ministar za šumarstvo, energetiku. Mi ovde mnogo toga znamo zapravo o njima, oni su sebe postavili tu kao glavne zvezde, mi kao pojedinci ne činimo ništa da bude bolje ovom društvu čiji smo mi deo. Znači, kada bi svako radio svoj posao, najbolje što može, bio nepotkupljiv, nekorumpiran i bio odgovoran prema onome čime se on bavi, to je isto deo politike. To je politika. Ja govorim o tom bavljenju politikom. Znači, Bvana snima muziku. Ti praviš da ovde, kako da kažem, ti izazivaš zadovoljstvo i sreću kod određenog grupe ljudi. Ja, za rasprave radi, ajde da kažem se. Ja, recimo, sam radio kao novinar. I moj posao je da iznosim istinu, objektivno, mene su plaćali za moj stav, kako da ti kažem. Da. Znači... A zar zar novinari ne treba da imaju stav, nego treba samo da ono prenose... Pa ne, ovde je novinarstvo dupe uvlakaštvo, da ti ono objasnim. I vrlo je podeljeno na, kako se zove, političke partije, partijsku pripadnost, tako dalje. Drugo... Ja mislim da znam šta tebe nervira u stvari. Tebe nervira kad kažu morate se bavite politikom, oni u stvari ne govore morate se bavite politikom, nego morate da dođete u našu stranku. Da budete ono za nas. Ne moramo, mislim da je glupo da naša deca, da moj sin zna toliko o politici umesto da živi život. Ja kad sam bio njegovih godina, moja jedina briga je bila gde ću provod,
gde će mi biti devojka, kako da nađem ribu, kad je dobar koncert. To dolazimo, imaju Kinezi ono izreku da kaže kao loša vremena stvaraju dobre ljude, dobri ljudi stvaraju dobra vremena stvaraju loše ljude, to je iranska čini se posveća. Ne znam ko, ja sam mislim, znam da je neka istočna. Jeste. Ali vi ste to, ti si odrastao u dobrim vremenima koje je izrodilo loše ljude koji su sada stvorili loša vremena. I to je ovo si tačno rekao. To je ciklus, brate. Samo je kao u kom si delu upao, brate. Upravo to. Ja kad kažem ne bavim se politikom, ne mislim u smislu kao, mene ne zanima šta se događa u državi. Ili... Gomilu ljudi ne zanima šta se događa u državi. Dobro, svako ima pravo da bira. Znaš, vidi, kopaju, brate, tamo reke stavljaju u cevi, gomilu ljudi ne zanima. Ovi, ne znam, ruše tamo... Pa koliko vidim, ni nas ovde ne zanima, znaš, jer mi smo malo smo lažni. Ne može ovo i ono, moramo da se jasno odredimo i stavimo prema prirodi. Priroda je Bog, bez drveta, bez toga nema života, ćao. Koje fabriketine i betončina, posekli su sve živo. Grade Novi Beograd ovde preko na ovoj strani. Gde mi živimo? I ko se pobunio? Izađe 20 ljudi koji protestuju. Pobunit će se pre za sve drugo, za očuvanje puževa, za očuvanje, ne znam ja čega, vizona, šta god, nije ni bitno. Ali neće za ono za što treba, a to je naša deca treba da dišu. I oni koji nemaju decu, nije bitno, nečije tuđe dete treba da diše, treba mi da dišemo. Koliko ljudi umre, znaš koja je statistika godišnje, koliko njih umre od plućnih bolesti, zahvaljujući ovom divnom vazduhu koji ima, zahvaljujući njima, ukus, miris i boju. Da. A o tome se ne priča. Ovo se ne priča, brate. Pričamo stalno o nebitnim stvarima, skrećemo pažnju javnosti, da oni vide kako je ovo strašno, šta će Vučić sad reći ovde u četvrtak, a ne vidimo ovde šta se događa. Znaš, to ko ona priča... Matori, šta pričamo? Bitnije nam je o tome da li će pederi da šetaju ulicom, nego da li ćemo mi imati vazduh za disanje. Meni je sve jedno. Za sve te stvari. Svako ima pravo da živi svoj život. Naravno, treba, brate, ono u fazonu... Ako ćemo iskreno, ja sam isprva, kad je počelo to pričanje, ja sam isprva bio protiv, ja sam bio kao, pa dobro, ne postoji ni straight parada, zašto bi bila gay parada. A onda su napravili straight paradu i ja sam bio svozona, bravo. Evo, sad, oni imaju apsolutno legitimitet da prave svoje gay parade do kraja veka, vrate, zato što ako vi imate porodičnu šetnju, ja mislim da je u redu, da i oni imaju svoju paradu. Znaš, pošto ovi kao, zašto gejevi imaju paradu, mi nemamo? Pa napravite vi svoju. Znaš, kad dođe kao, zašto ovi, ne znam, brinu o svojim žrtvama rata, ovi kao i stalno traže pričamo o njima, kao, znaš, a i oni su pravili zločine. Rekao, brate, a zašto vi se ne skoncentrišete onda na te zločine, pa vi ne radite isto što i oni? Znaš, kao, ko je fora s tim, ono? Sloboda će doći onda kada ne budemo pričali o ovim stvarima, znaš. Sloboda će doći onda kad ne budemo morali da pričamo o ovim stvarima, kad ne budemo imali šta da pričamo o ovim stvarima. Mi džabe pričamo o tim stvarima, znaš, nekad ili moramo nešto da učinimo ili da zauvijek zaćutimo. Znaš, to sviranje one stvari po televizijama, pa dođu umni ljudi, pa kenjaju život, to je reka, slobodna reč mora da se održi. Ta slobodna reč važi samo dok ne kažeš nešto protiv njega ili se ne složiš sa njegovim mišljenjem. Ja sam žrtva upravo te stvari. Dok nisam rekao mišljenje koje se nije poklapalo sa ovom drugom stranom, za koji su mislili da sam na njihovoj. Ja nisam ni na čijej strani. Jebi ga, ne može tako. Ja jesam. I ne mora. Viš da može. Pa zato si došao do toga, boli me dupe. Znači, pa ne, treba te boli dupe. Prihvatio sam to tako. Najbitnije si ti čist sam pred sobom. Naravno. Ali hoću ti kažem, sloboda nije, znaš, kod nas sloboda važi samo do momenta dok se neko ne složi s tobom. Kao sad ti, recimo, kad bi sad tvrdio, evo ovako je Darko, i ja sam za slobodu. Ja kažem, pa znaš šta Bojana, nije, mislim, tako ti kažeš, viš kakav si čovjek, i sad jednom ti me počne mrziš. Pa dopusti da i ja imam mišljenje o nečemu. Ne, treba da postoji razlikost mišljenja i treba da postoji dijalog uvek. A o slobodi medija neću pričati, mislim, to je jedna bajka. To je laž, to nikad nije ni bilo. To je bajka. Znaš, ovi kad dođu kao nezavisni mediji, to znači samo kao nisu državno vlasništvo. Ne, nego su iz evropskih fondova finansirani ili nekih drugih fondova. Finansira ih država opet, znaš, kao da li im daje ne naplaćuju im porez ili ovo ili ono, ili u krajnjem slučaju, plaćeni su da rade za njih. Samo nije, ne pripadaju državi, nego je privatno vlasništvo. To znači, zamisli, lupam, ti kupiš RTS. Zamislio sam. Da,
ti kupiš RTS, brate, i sada, kako se zove, mi sad kažemo, vidite, RTS više nije državna televizija, to je sad Darkova televizija, to je sad nezavisni medij. I tebi dođu ovi isto i kažu, izvaštavat ćeš ovo, ti kažeš, da, hoću, brate, nema frke, i kao, funkcioniš. Znači, to je sve ono, ti nezavisni mediji su uvijek bili maska. Pa dobro, ali bar naplatio to. Svi su naplatili. Hoće kažem, sloboda medija ne postoji, to je iluzija. Ma bre, mediji su samo propagandni kanali različitih centara. Vesti nam daju one koji oni žele da nam daju, znači, tačno... Pa bio dalje Denzel Washington jednom rekao kao, ako ne gledate vesti, bit ćete neinformisani, ako gledate vesti, bit ćete dezinformisani. To je to. Da. On je mnogo pametni tih stvari rekao, nisam i znao da. Ali hoću ti kažem, sloboda ne znači, ne misli isto ko ja, ajde da ga prebijemo, ubijemo, ajde da ga zapalimo, ne znam ja. Sloboda jeste upravo to... Poštovanje drugačijeg mišljenja. Da. Brate, ne moraš ti da poštuješ mene, poštuj moje mišljenje. Ne, ja poštujem tvoje, to je dovoljno. Svako ima pravo na svoje mišljenje, ma koliko god ono bilo pogrešno. Samo što je mišljenja koliko, kao i dupe, svakog ima, znaš. I ne treba ga pokazivati. Znaš, ne mora baš uvek. Ja mnoge stvari suzdržavam se, recimo, ne govorim svoje mišljenje više. Ljudi su željeni pažnje. Znaš, željeni su pažnje, ja mislim da sve ovo što rade da bi neko skrenuli pažnju na sebe. Pa znam, ali... Znaš, brate, ovi u Americi, oni što odlepe, brate, ide pobije ne znam koliko ljudi i onda pričaju. Stvari, ti vidiš, on je bio usamljen lik. On je imao prijatelja, on je bio besan na ceo svet zato što nema prijatelja i bio ispod zona, hoću pažnju, hoću neku pažnju, nemam prijatelja, ne dobijem pažnju od prijatelja, ne znam, roditelji su mi sranje, ne dobijem pažnju od roditelja, nemam devojku, ne dobijam ljubav i pažnju, ne dobijam ništa i onda odjedanput sve televizije hoće da ga intervjuišu, u svim novinama je, on je dobio pažnju. I kažu oni, otkad su, radili su statistiku, otkad su krenuli da izveštavaju o tim serijskim ubicama, brate, porastao je broj, zato što su ljudi videli kao, evo, jedini način da me primete, jeste da idem da pobijem, brate, ljude. Onda će da pričaju o meni, onda ću ja da budem bitan, onda ću ja da dobijem pažnju. Svako društvo se zapravo suočava sa ovim problemima s kojima se mi suočavamo. Samo što mislim da mi još uvek nismo nekako zalečili ni rane, ni iz Prvog svetskog rata, u Drugom svetskom ratu da ne pričam. Tako da mi moramo prvo da... Imaš danas, imaš ljude koji žive taj Drugi svetski rat, brate, i dalje kao, komunisti, četnici, ustaše, brate. Partizani, drugosrbijanci, prvosrbijan. Šta je, bre, ovo? Ne, moj problem, brate, zašto, kad krenu to prvosrbijanci, drugosrbijanci, kao, drugosrbijanci mrze Srbiju, prvosrbijanci ne mrze Srbiju i ne mrze Srbiju. Rekao, matori, sama činjenica da ste izmislili izraz drugosrbijanci, govori o vašem patriotizmu, o vašoj ljubavi prema vašem narodu. Slažem se. Znači, vi ganjate te drugosrbijance, navodno kao da su vam najveći zlikovci. Oni su vaša braća, oni su iz istog naroda kao vi. Da. A vi bi u fazonu hoćete ih prebijete, ubijete, onda je možda problem u vama. Pa znaš ko je na vlasti? Znači, možda baš i niste toliki patriote koliki mislite da je, koliko pričate da jeste. Samo se vidim, na vlasti su ljudi koji su išli u naše škole, naši ljudi, ovde živeli, roditelji i majke, naši ljudi. Znači, to smo mi. Da. Matori, znaš šta? Samo je čizma postala cipela. Ja mogu da ne budem srećan što neki moj sudnarodnik ima neke misli drugačije od mene, da li ima neke glupe misli ili šta. Ja ne mogu da se ne slažem s njim, ali ja ne mogu da ga mrzim. On je i dalje, brate, jedan od nas. Znaš, možda misli drugačije, ali ne možemo kamenjem, brate, na brata svoga. Na brata Srbina. Nije u redu. Samo zato što misli drugačije od nas. Ti si bio u Americi, u Central Parku, svaki dan. Prvo, oni su sastavljeni od jedna multinacionalna... Ma, oni su ceo svet, brate. Znači, i oni u Central Parku, ovamo igraju aboriđini, duvaju one njihove frule, trube, one ogromne. Ovde crnci prave roštilj, ovde naši na tačinju na prase na ražanj, ovi ovamo brejkuju. Znači, i sve nacije su prisutne tu i niko nikog ne napada. Mi ovde u jednoj zemlji, odavde,
Sedeo sam u Americi za stolom, sede Srbin, Hrvat, bosanski Srbin, početak vidite, kako je bilo, bosanski musliman. I Srbin sve nas mudrio. Ne. Pričaju, druže se i Makedonac, bukvalno svi iz bivše Jugoslavije sede za jednim stolom, pričaju i druže se. I normalno je. A ovde, pusti ih ovde. Ne, znaš zašto? Zašto u Americi nikog nije briga? Oni dođu kao, matori, vi te vaše frke s onog kontinenta, ako hoćete rešavate, vratite se kući pa rešavajte to. Ovo je Amerika, ovde nema toga. Pa dobro, i drugačije kad se preko setete. Ne, oni su preko se, drže se zajedno, brate, zato što, znaš, ono, kad provoliš da neko priča tvoj jezik, brate, on ti automatski ti je blizak. Nije više bitno da... Nije više toliko. Daš iz svog kraja. Znači, oni tamo, pazi, a to su sve izbeglice iz tih ratova. Oni su, znači, ubijali jedni i druge, brate, znači, ovi su ubijali su, Srbi su ubijali njihove familije, oni su ubijali srpske familije, znači, svi su ubijali jedni i drugi. Oni su izbeglici iz tog rata, oni sede i druže se normalno kao da nije ništa. Zašto? Zato što se tamo ne gaji mržnja ko ovde. Ovde konstantno je podgrevanje. Znaš, kao, kad krenu, setimo se ovih žrtvi, i on pričaju o nekom pomirenju. Rekao, matori, gledaj ovako, ti kad se posvađaš sa nekim, zbog nekog sranja, pobijete se. I onda se posle pomirite. Deo vašeg pomirenja je da ne pričate zašto ste se svađali i zašto ste se pobili. Jer ako krenete pričati o tome, podsjetit ćete se i opet ćete se pobijete, jer ništa od toga nije rešeno. Znaš, i dalje je svi problemi su isti. Znaš, kako krenemo, ti i ja smo se potukli lupom zbog ove Rick i Morty šolje. Da. Pa smo se pomirili. Ti i ja više nećemo pominjati, ako hoćemo da ostanemo prijatelji, više nećemo pominjati tu Rick i Morty šolju. Dobro, nekom očigledno odgovara da se stalno podgreva to i da se tu drži... Spoljna politika Austro-Ugrske... Balkan mora na tihoj vatri. Spoljna politika Austro-Ugrske pre više od 100 godina je bila imati oko sebe gomilu sitnih državica koje su međusobno zavađene. Znaš što ti to podsjeća danas? Pošto ja kažem gde je sledeće žarište nakon Ukrajine. Evo nas, brate. Ne, nema šanse. Pa koliko je godina prošlo u miru? Nema šanse. To sam još nekako pitao, 20 godina. Nema šanse. Ne, jedini način da dođe do toga jeste da se uskurčimo, brate, ne znam kako, brate, da se u fazonu, da kažemo, kad dođe do svetskog rata, kažemo mi smo na strani Rusije. I onda svi dobijaju zeleno svetlo, da nas satru. To je Mi ćemo svakako nebati, znaš? Ne verujem. Ali pogledaj što radi, evo ti gledaj sad prepucavanje između Hrvatske i Srbije. Evo ti ponovno. Prepucavanje između Hrvatske i Srbije svaki put kada ovi na lokalnom nivou zaseru nešto, pa onda kao, kako ćemo sad se izvučemo. Čuju se telefonom. Daj, ubaci Srbe, brate, da nas ugrožavaju opet, brate, kad kažemo Srbi ugrožavaju, ništa drugo nije bitno. Isto i mi radimo, brate, kao, evo vidi, zli Hrvati, evo opet toče srpsku krv. Itd. Malo pre da si pričao priču. Matori, oni nas lože da se mi koljemo dok se oni druže. Ma mene boli dupe, više. Znaš, Milošević i Tuđman, brate, sati i sati telefonskih razgovora tokom rata. Neko mi je rekao koja je cifra, matori, kaže, oni su se čuli, ne znam, 300 puta za godinu dana. Matori, jel ti imaš nekog prijatelja s kojim se čuješ 300 puta godišnje? A da niste do jaja bliski. Znači, brate, nemoj mi zajebavati, oni se druže, brate, a razgovori tipa, kako si, jeste dobro, kako su deca, jel imate pelen, imate ovo. Brate, vi ste u ratu, vi ste vođe, brate, dve države koje su u ratu, brate, vi se čujete kao, gde si, brate, šta ima, kao, Pa ko ide u rat? Nego sirotinja. Matori. Ovde problem je u tome što je u svetu, globalno, klasni rat. To je ono što je glavno. To je ono što se odigrava i to je što ne znaju, brate, ne postoje više nacije, ne postoje bogati, postoje siromašni i to je onog trenutka kad to... I mislim da mi siromašni gubimo. Normalno je gubimo, brate, ima nas koliko hoćeš, brate, više ne možemo se sastavimo da nas šačica ljudi jebe sve. I lako da se posvađati i kupiti i potkupiti. Matori, kad si bedan, lako je, ja mislim da se oni drže sve bednima da bi mogli lakše manipulišu sa nama, brate. Koji ćemo im kurac? Realno.
Ovoliko im ne trebamo. Zato mislim da jedan deo mora da ode. Ovoliko, veruj mi. Deo će da ode, mora da bude rat neki gde će da nas ono, brate, da se zbriše trećina čovečanstva. Budućnost ima da bude planirana. Ima tačno da odrede ovako, treba nam. Odavno stoji taj koncept zlatne milijarde, brate. 4 miliona nam treba vozača autobusa, ubaci tamo genetski materijal, vozači. Treba neko i ove žene da plodi, ubaci za muler ili nešto. Ubaci milion molera. Bukvalno. Automehaničara 300, dovoljno više njih. Da, trebaju nam kupci. Znači, ubaci gen da kupuju, oni nam trebaju da troše. Brate, i tako će, a vi mene počeo pišem stvarno, je. Ne znam ja s kim si ti u kombinaciji. Kada si uzo zapisuješ ovo. Zapisujem sve se snima ovo. Malo pre kad se ono za Srbe. Mi smo ti, znaš kakvi smo ti mi? Ima onaj videoklip, laju dva psa, ovako ograda. Jedan ograda. Da, znam. Ja skloni se ograda i ono tu ćute. Ona nema, deo ograde, odjednom vidiš, nema njih dvojica se gleda. Ne. Ograda krene se otvara i oni prate ogradu i laju preko ograde, ograda se otvorila. Oni se okreću i svako ide na svoju stranu. Da. Ja sam vidio neki klip gde je bukvalno ograda imala kraj. I oni su, kako su tako, došli do kraja, ono nema ništa i prestaju da laju. Niko. Pa ne, svi su kurčeviti, ali niko neće da krvari. Da, tako je to. A jevi. Bana, hvala ti puno što si bio moj gost, malo sam te više zadržao i nema veze. Nadam se da ova epizoda nema falinki. I ja isto. Sledeći put se donosim stvari, brate, da spavam ovde dok ne uspemo. Tvoja je gajba sledeći put. Hvala ti puno. Hvala tebi što si zvao.